Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci. Vi gledate emisiju Intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Nemanja Blagović, a sa nama je danas gospodin Predrag Petković. Ezoterista, novinar, astrolog, regresoterapeut. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Uradit ćemo puno tema danas, ali evo da krenemo od kosmosa, dakle sve zapravo i počelo. Za početak ovog haosa na Zemlji vezujemo galaktički rat između Lirana i Reptila. Pa možete malo pojasniti taj početak. Taj početak rata i taj rat se dogodio davno u prošlosti, iako se on i dan danas nastavlja u jednom drugom obliku, kroz drugačiji neki, da kažem, segment, on je dalje prisutan i kroz ceo novi svjetski poredak koji je već odavno krenuo, u kome se svi nalazimo, taj rat i dalje se nastavlja u drugom obliku, naravno. Taj neki, ajde da kažemo, primarni rat koji se desio, desio se napadom reptilske rase, znači njih ima, da kažem, oni su došli sa tog sazađa Capo Draconis, to su zapravo humanoidni reptili, ajde da tako kažem, da ljudi ne pomisle da su to baš reptili u onoj istoj formi kako ih mi znamo ovako, nego da su to humanoidni reptili, koji su zapravo sve ono što se opisuje kao neki đavolji aspekt, negativni polaritet, zapravo predstavlja njih. Oni su Liru napali ili Lirane, koji su, da kažem, čista spiritualna duhovna civilizacija koja se zapravo iz tog primarnog božanskog stvaranja, da kažem, kada se spustila u taj materijalni aspekt svemira, zapravo su na neki način nastavili da žive u tom svom božanskom skladu, harmoniji. Oni nisu po prirodi ratnički neki narod, oni su spiritualni, jako povezani sa tim izvorom duhovnosti i tako su u svom nekom blagostanju, spiritualnosti, kreativnosti, umjetnosti i svim nekim segmentima lepog života živeli. Međutim, reptili koji su stvoreni kao te negativni ili drugi polaritet ovog sveta, mi znamo da je materijalni svet dualan svet, svet dualnosti, da ovde sve ima svoju senku, da je dobro ima zlo, da belo ima crno, da lepo ima ružno, da muško i žensko i tako dalje. I čitav svet, jednostavno ovaj materijalni svet je stvoren u toj nekoj vrsti dualnosti, tako su i ta bića, znači reptiloidi ili humanoidni reptili, i stvoreni kao neka antiteza ili ono protiteža ovoj primarnoj dobroj, da kažem, energiji. I to je, da kažem, bila njihova neka senka. Reptili su u stvari hteli da dobiju takav oblik da bi mogli jednostavno da zagospodare čitavim univerzumom. Oni su i stvoreni genetski kao grabljivci, bez emocija su i nemaju nikakve spiritualne, da kažem, aktivnosti. Čisto su isprogramirani da misle da su oni najsnažnija rasa, da oni zapravo nose u sebi kodove da vladaju i kosmosom i raznim svetovima. Naravno, napali su Lirane koji su bili potpuno narod koji nije imao veze sa tim ratničkim elementom i tu je došlo do opšteg rata gde su učestvovali i neke druge planete i tu je nastao, da kažem, veliki rat koji jako, jako dugo trajao. Lirani su morali da se iseli na druge kolonije, na druge, da kažem, te sisteme, u druge galaksije i poenta je što je reptilima trebala zapravo njihova krv. Zašto su oni koristili krv? Zato što je zapravo energija koju dobije odatle, naročito adrenalizowana krv, zapravo bila krv koju su se oni negde hranili, a u vremenu, pošto su hteli da dobiju humanoidni oblik, čist humanoidni oblik, njima je zapravo trebala esencija liranske krvi i svega ostalog da bi oni mogli spolja da izgledaju kao ljudi, a da su zapravo unutar, ili da je taj njihov duh, ta suština njihova reptilska. Tako da je rat zapravo krenuo bio iz te perspektive i onda se nastavio zapravo dalje i kroz druge, da kažem, neke planetarne invazije i na Mars i na Maldek, recimo kad su se Lirani razbežali na druge te svoje kolonije, druge planete, druge galaktičke te, da kažem, aspekte, oni su napadali ta druga neka mesta, pa su zapravo tako i tu Maldek planetu koja je bila, da kažem, negde blizu Marsa, oni su se spremali nju da napadnu, onda su Maldekanci tražili da se isele na Mars, iako su s Marsovcima bili u nekoj
zavadi, onda su Marsovci primili Maldekance, Maldek je uništen, potpuno je razoren. To je pojas asteroida, znači, između Marsa i Jupitera. Tačno tako. Tako da je, kažem, taj kosmički rat jako, jako puno trajao i zapravo je kompletna priča bila povezana sa tim negativnim aspektom tih, mi kažemo danas, đavolih entiteta ili reptila, sa tim humanoidnim ili spiritualnim, čistim, nekim, da kažem, ljudskim aspektom koji su vezani za sazveđe Lira, Vega. Zapravo, mi smo njihovi potomci ovde. Mi smo ta humanoidna rasa koja je došla zapravo dane na Zemlju i naša neka matica, da kažem, je ta Lira, Vega sazveđa, kasnije i Plejade, Andromeda i sve neke druge, na koje su se oni kasnije razbežali i stvorili svoje kolonije. Svaka on imala od njih svoju kulturu, svoju neku, da kažem, pod neku civilizaciju svoju, ali je koren zapravo čitav vezan za Liru koja kasnije se na druge te kolonije svoje razišla. Dobro, to je možda malo sad i zanimljivo. Imamo taj kosmički rat koji je pokrenuo širenje života kroz svemir. Yes. Da li je možda to bio cilj Boga da pokrene, da kažemo, te duhovno mirne lirane da nastane kreacija? Pa znate kako, smatra se da je taj negativan aspekt takođe potreban. Jer u tom nekom stanju čisto nekog sklada, obično duša ne teži da se dalje razvija. Već je zadovoljna čistim nekim jednostavnim životom, tom prostom nekom reprodukcijom i tim nekim aspektom. I ukoliko nekad nema tog spoljnog nadražaja, onda jednostavno oni ostaju u tom stanju u kojem negde jesu. Znači, ne napreduju dalje. Da bi jednostavno čovek ili uopšte živo biće imalo podsticaj da se pokrene i da se spiritualno dalje razvija, često je potreban neki podstrek od spolja, što se kaže, da bi jednostavno uopšte se čovjek zapitao ono šta se dešava, šta je čitav smisao i sve ostale i druge stvari. Znači, negde je potrebno taj negativni aspekt, taj negativni polaritet je potreban kao što je noć potrebna. Postoji dan i noć. Znači, to su zapravo sjedinjene stvari i one na neki način, sad ako bi se mi izdigli iznad, ako bi gledali transcendentalno sve te stvari, mi bi to opet na neki način sve vidjeli kao jedno. Zato imamo simbol yin i yang, kineski simbol je tako, gde imamo crni i beli, onaj zapravo kao polukrug, ali u onom crnom delu ima bela tačkica i u ovom drugom delu ima, je tako, u belom ima crna. Znači, oni se prožimaju zajedno i zapravo su negde u materijalnom konceptu sveta nerazdvojivi. I jedno je drugom na neki način potrebno, koliko god nama to negde deluje, da kažem, čudno, ali mi gledamo iz naše perspektive, iz nekog našeg ugla, ali taj smisao dualnosti je zapravo funkcioniše na taj način. Čita svemir, odnosno ovaj kosmos je po principu dualnosti stvoren. Da li imamo sad tu priču kao u Zvezdanim ratovima? Sad imamo tamo neke Sithe i imamo Jedi vitezovi. Sad, ko je sa ove strane loše, negativne, a ko su jedinio u vitezove sve? Pa sve ti filmovi, ti blockbusteri, ti hollywoodski spektakularni filmovi, te stari, ja sećamo tih starih serija, kad sam bio mali, neka Blakeova Sedmorka je bila, pa su bili ti Ratovi zvezda, pa sad svi ovi ostali. Ja mislim, recimo, da oni na filmovima prikazuju zapravo sve ono što jeste. Oni su to negde nazvali naučna fantastika, da bi mi smatrali da je to neka vrsta fantazije. Međutim, sve je to jedna stvarnost, jedna realnost koja je prikazana kroz filmove drugačije. Čak, recimo, oni toliko stvari kroz filmove prikazuju, a da mi gledamo kao, da kažem, da je to na neki način izmišljeno. Međutim, ako ozbiljnije pogledamo sve te stvari, pogotovo filmove koji su unazad nekih 15-20 godina, ti blockbusteri američki, oni zapravo su nekako proročki filmovi. I sve što se tamo na neki način i pojavi, to je već neka ideja da će se ili dogoditi isto ili vrlo slično tako. Tako da su oni na neki način ulaze u to neku budućnost i na neki način nas pripremaju za neke stvari. I zato ima mnogo tih apokaliptičnih filmova, mnogo sličnih nekih stvari gde se kolektivna svest zapravo nije stvar u pripremanju do te mere. Nego kad vi jednu informaciju ozbiljno gurnete tako, plasirate medijski, i kad čovek i kad ljudi to gledaju i kad počnu da fokusiraju misli na apokalipsu, na, ne znam, možda treći svetski rat, na masu tih nekih stvari koje se non-stop guraju kroz medije, dešava se zapravo da kolektivna svest polako počne da priziva baš takvu vrstu energije.
Tako da je koji jak fokus, recimo, ogromne količine ljudi na, recimo, na Zemlji, neka vrsta apokalipse, nešto što je jednostavno ubačeno kao, kao to, mi znamo da mi stvaramo tu neku stvarnost, da ona potiče iz zapravo unutrašnje neko stanja emocija uma, da se tako materija zapravo stvara, i ako vi gurnete i plasirate takve informacije, šta će se desiti? Ogromna količina ljudi će to na mentalnom planu da vrti, kao film, i zapravo na neki način zgušnjuje tu energiju u materiju. I tako se zapravo u materijalnoj realnosti to zapravo počinje da se dešava. Zašto bi oni, recimo, toliko stvari obelodanili? Danas, recimo, poslednjih oko 15-20 godina, oni su zvanično javno obelodanili da oni hoće da, ne znam, 5-6 milijardi nestane, da ostane ta zlatna milijarda. Znači, više nije tolika tajna šta se nalazi u tim vakcinama, šta se nalazi u ovim chemtrailsovima što zaprašuju, u GMO, znači, hrani. I šta se dešava kad ljudi toliko tih loših informacija dobiju? Oni jednostavno počinju to i da stvaraju u realnosti. I zato oni čak sad istinu i govore. Znači, to je vrlo, vrlo značajna stvar. Da mi jednostavno, što smo više pod uticajem takve informacije, mi ih ne prizivamo, mi ih kreiramo u stvari. Koje su galaktičke frakcije? Imamo sa jedne strane vodeće reptile, sa druge strane koji im je suparnik? Suparnike su zapravo lirani, koji su se, da kažem, u različite, da kažem, frakcije odvojili, to je ista priča. Recimo, Atlantiđani su isto lirani, Marsovci su isto lirani, Andromede su isto lirani. To je zapravo kolevka te humanoidne ljudske neke rase. Samo što su oni svaka razvila svoju kulturu, svoje neke običaje, svoje neke, ali su zapravo matica im je ista. I sad mi imamo sa jedne strane, recimo, Orion, sazvežje Orion, sa Oriona imamo te reptile, imamo Grejse, imamo Rigele, imamo razne te frakcije tamne neke, da kažem, energije. Imamo sa druge ove strane Lirane, Kasiopejce, Andromede, Sirius, oni imaju jednu i drugu stranu, oni su zapravo tu negde neutralni, oni su i reptilima davali oružje, naoružanje, tehnologiju, tehniku, bez obzira što su se oni, ali su davali i drugima. Oni su na neki način, da kažem, imali uticaj i na jedno i drugo. Mada postoji Sirius A, Sirius B, Sirius C, na njima ima različitih, da kažem, tih živih bića, što se kaže, i tih reptinskih, i Anunakija, i oni su povezani sa svim tim elementima, ali ima i humanoidnih, da kažem, Sirius, tih bića, tako da ima puno u tim čitim njihovim frakcijama. Tu se takođe javlja neka galaktička federacija. Šta je njihovo? Pa, galaktička federacija, ili ono kasnije, ono se sastoji 110 kolonija zapravo tih liranskih i stvoreni su kao neka vrsta otpora za najezdu tih demonskih, reptilskih, da kažem, vrsta i rasa i morali su da se udruže zapravo da bi na neki način mogli zajedno da se odbrane i da štite zapravo čitavu tu belu ili svetlu stranu. E sad kaže se da postoje tri kolonije koje nisu htjele da učestvuju u toj galaktičkoj federaciji. To su Atlantiđani, koji su tada bili na Plejadama, to su Marsovci i Maldekanci. Sa Maldeka, ove koji se bio raspao kada je jednostavno došlo do napada reptila, i zato su njih i iselili zapravo na Zemlju. Kada je Zemlja dostigla, da kažem, svoju, da kažem, mogućnost da primi i da bude za život, da kažem, negde oformljena. Pre toga su reptili su prvi zapravo došli ovde, pre te ljudske ili humanoidne rase. Iz tog nekog ugla možemo da posmatramo, možda i to jeste neka, nije to njihova matična planeta, ali su oni pre humanoidne rase došli i stvorili su tu, da kažem, svoju civilizaciju i Lemuriju s jedne strane, a s druge strane je bila Atlantida i oni su prve, kažem, krenuli na neki način u te neke, da kažem, konflikte, sukobe i tako dalje. Tako da su Atlantiđani nisu hteli da učestvuju u toj galaktičkoj federaciji, Maldekanci, Marsovci, i njih su sve, da kažem, poslali ovde. I to je, da kažem, sa tim Maldekancima i Marsovcima, tim ljudima zapravo, i počelo to eksperimentisanje kasnije koje su
reptili u Sumeru krenuli pa su stvarali, da kažem, tu hibridnu rasu. Iako je to jako, kada se gleda unazad vremenski, nije se to desilo jednom. I stvaranje čoveka kao humanoida nije bilo jednom. Bilo je puno različitih stvaranja, puno uništavanja kroz vreme, pa ponovnog stvaranja. Zato se nailazi, recimo, na neke skelete koji su stari tipa milion godina, pa onda nema ničega, pa nalazimo, ne znam, ranije, pa kasnije, pa poslednje to neko stvaranje koje je bilo povezano za pre nekih 200.000 godina. Kada je zapravo posle 1,5 miliona godina Homo erectusa koji je bio na zemlji, zapravo stvoren Homo sapiens, da ne kažem gotovo preko noći, bukvalno je preko noći stvoren, jer se ne postoji nikakva, da kažem, mogućnost da se za tako kratko vreme od Homo erectusa koji se 1,5 miliona godina nije menjao, da se gotovo preko noći stvori Homo sapiens koji govori jezike, koji ima veći mozak, koji zna, koji poznaje tehnologiju, koji poznaje pismo, koji poznaje mnoge, mnoge druge stvari. Znači, to se desilo preko noći. Zapravo je humanoid je stvoren, nije nastao evolucijom. Za evoluciju nemamo nikakav dokaz. Za Darwinovu evoluciju ne postoje, da kažem, prelazne vrste, nikad nisu pronađene, a Darwin je tada radio sa vrstama, nije radio sa ćelijama, mitohondrijama, DNK i tako dalje, tako da ta teorija njegova, da kažem, je, nažalost i dan se uči u školi, ja sad ne znam kako to i dalje, još uvek moja čerka koja je 6. razred i učila je sve te gluposti koje sam ja davno, mnogi još davni, iako to nije dokazano. Ja sad, uvek sam se pitao zašto jedna teorija, znači ona nije naučni dokaz, se uči kao naučna disciplina, kao nauka, se smatra da je obrazovna institucija naučnog karaktera. Kako je moguće da se jednostavno tako jedna teorija prođe kao naučna bez ikakvih dokaza? Isto kao što je bio veliki prasak za koji ne postoji nikakav dokaz, a opet je kao naučna teorija se plasira, da ne govorimo o drugim koje su kroz vreme nastale razne gluposti koje se tako uče i zatupljuju ljudi kroz te školske sisteme i programe. Tako da jedna od njih je i ta i do dan danas ona nije nikad dokazana, nikad nije nađen prelazni oblik između Homo erectusa i sapiensa, jednostavno se vidi da je on stvoren bukvalno odjednom i to potvrđuju i mnoge građevine koje su ostaci raznih nekih kultura i civilizacije za koje čovek tada nije mogao da ima tehnologiju da bi mogao da ih stvori. Znači vidimo da je neka viša inteligencija jednostavno stvorila kompletnu tu priču i da je čovek jednostavno samo deo nekog genetskog inženjeringa koji je na neki način stvoren i tako na neki način i nastao u ovom obliku na zemlji. E sad, tu se spominje 12 civilizacije koje su krojile čovek. Francuski genetičari su došli na zaključak da je čovek po mnogim faktorima izuzetno, izuzetno ograničeno biće, pogotovo naš um, mozak i tako dalje. Da li su sve te rase učestvovali u toj nekoj zaveri da nas spuste i sputaju? Pa, znate kako, Homo erectus u suštini je imao neke stvari koje su bile, da kažem, bolje nego koje Homo sapiens kasnije imao. Mnogo bio otporniji, nije se razboljevao i mnoge neke druge stvari su zapravo bile, jer je nekako bio, ajde da kažem, možda fizički savršenije stvoren za tu dimenziju života, za tu realnost, ali je Homo sapiens zapravo nekako počeo spiritualno i mnoge druge stvari u sebi da razvija. Zapravo je problem bio da smo mi ranije imali 12 spirala DNK, sad imamo samo 2, koje se opet ne koriste do te mere, zato što jednostavno vrlo mali deo mi toga koristimo, otprilike ne znam koliko procenata i tako dalje. Tako da je sigurno da je postojala, da kažem, određena vrsta zavere, da je stvaranjem ljudi zapravo trebali su da budu stvoreni ne da njihovi robovi. Zapravo, osnovno, Anunaki, kad su stvarali u Sumeru, da kažem, tu ljudsku rasu, oni su ih i stvarali da bi oni bili za njih robovi. Hteli da bi im kopali zlato, pa ovo, pa ono, pa mnoge neke druge stvari koje oni nisu tada više hteli da rade. Tako da se vidi da je čovek stvoren sa ograničavajućim nekim aspektima.
ali jednostavno kroz vreme, mešanjem različitih rasa, mešanjem, da kažem, međusobno su se zapravo te stvari polako otvarale, polako se čovjek razvijao, ali su i drugi uticali, recimo, svaka od tih civilizacija je, kaže, dala malo veći procenat svog DNK. Ne znam, Plejađani, sa Andromede, sa Siriusa, tako da smo mi kombinacija neka svih njih. I imamo naravno i deo reptilski. Smatra se da negdje 20% imamo te reptilske krvi, čak i fetus prolazi kroz jednu reptilsku fazu kada dok još tako u materici imamo, to smo čak iz biologije učili, one reptice repom i tako dalje. Znači, mi imamo deo te reptilske genetike, ali ona vrlo negdje u malom procentu. Smatra se da kad je preko 40 ili 50% reptilske krvi, da su zapravo to hibridi, hibridna rasa. Naravno, nisu onda čistokrvni reptili, ne mogu svi da menjaju obliku reptila, što je veći procenat krvi, što su čisti reptilijanci, oni mogu, jednostavno imaju moć shape-shiftinga. Ovih, recimo, 12 porodica, Rockefelleri, Rothschildi, Habsburgovci, Romanovi i tako, cijela ta plejada, da kažem, Medici i tako dalje, oni su bili čistokrvni reptili, oni su mogli da menjaju svoj oblik i zato su se oni u svom, da kažem, oni da bi održali krv, oni su se međusobno venčavali. Da bi održali taj procenat krvi ljudske i reptilske. Tako da u suštini ta čista, plava krv, ima jedna knjiga, zove se Plava krv, prava krv. Zapravo njihova krv, kad oksiduje, ona poprima plavkasto, zelenkasto boju i zbog toga je zovu rasta plave krvi zapravo. Ali to ima veze sa RH negativnom grupom. Pa kažu, da RH negativna jeste ta reptilska grupa i ne zna se da zapravo nauka nema objašnjenja odakle RH, ako svi imamo istog pretka nekog davnog, nemoguće da postoji RH negativna grupa. Znači, to mora da su neke druge, popuno druga krv koja nema isti izvor kao i ova. A to zapravo predstavlja tu deo te reptilske krvi. I reptilska genetika je povezana. Oni nikad nisu RH pozitivni. Uvek su RH negativni. To ne znači da svako onaj koji ima RH negativnu krv grupu, da je on njihova, ali imaju neku tu malo više te reptilske, što se kaže, neke genetike. Ovo jedan je podatak da od naroda na svetu koji najviše imaju RH negativne su Jevreji, Baske inače imaju najviše R1B, te Halpo grupe, između ostalog svi zapadnoevropski narodi koji imaju velikom procentu R1B grupe. E sad, da li je zapravo to razlog svih budućih ratova na planeti da imamo zapadnjake R1B ljude koji ratuju protiv, eto recimo, Slovena i ostalih koji nisu njihove krvi? Pa, ne mislim da, je, da se ratovi vode samo sad po krvnom srodstvu, po krvi, nego se, jer su jednostavno, oni su ljude zapravo razdelili. Ako gledamo slovensku tu celu priču, svi su Sloveni povezani sa Tau Ceti civilizacijom. Oni su zapravo uticali na njihovu genetiku, kao što su recimo Germane, ovi sa Aldebarana, uticali tako, na njih i na kolektivnu svest, na sve ostalo. Ali zapravo i oni i mi opet smo ista na neki način rasa. Ali kad se izdele te frakcije, to je ona priča zavadi pa vlade, znači podeli Slovene na različite Slovene, ubaci im različite različitu, podeli religiju i tako dalje, i kad se one zapravo negde izdele, oni deluju da su različite, jer zapravo izvor je negde isti. Tako da ako ratuju, recimo, ne znam, na ovim prostorima i na prostorima Balkana, manje više to je ista genetika, ali su zapravo napravljeni da deluju spolja različito, zbog religije, zbog kulture, zbog ovo, zbog ono, tako da nije tu rat, bukvalno kod svih, samo zbog te ove razlike u toj krvi negde, nego zbog podele i zbog nekog plena koji treba da se... Da li to ima veze sa time što zapadnjaci vladaju svetom, baš zbog toga što je njihova krv najviše, da kažemo, reptilska? Pa, u suštini, sve te 12 dinastija zapravo jesu bela rasa. Imamo mi kinesku, japansku tu, da kažem, reptilsku dinastiju, mada su njih više stvarala ta bića sa Rigela. Rigeli su takođe pod upravom reptilske rase, ali Rigeli su zapravo ljudska rasa
koja je pod manipulacijom reptila potpuno bila razorena i gotovo je pretvorena u tu rastu regil, kako se zove. I oni su kontrolisali i upravili Kinom, Japanom i oni su i stvarali genetski tu vrstu populacije. Mi možemo da vidimo da jednostavno smo mi kao Sloveni, kao bela rasa, različiti od Kineza, da nemamo istog pretka. Da su to potpuno druga kultura, druga civilizacija, jezik. Drugi jezik, drugi mentalitet, fizički drugačije izgledaju, građime drugačije. Znači, mi nemamo isto poreklo. Ovih 12 rasa, koji su zapravo 12 dinastija, koji upravljaju čitavom tom pričom, pomenuo sam ih Rockefelleri, Rothschildi, menjali su oni kroz vreme svoje nazive, i Habsburgovci, i Medici, i Romanovi, Warburgovi i tako dalje, znači ima ih dosta, oni su svi bele rase. Oni kažu, ne priznaju uopšte ove reptilske vladare, recimo Japana, Kine, Istoka, zato što kažu da smatraju da su nastali od nižih reptilskih rasa, a ne od viših kao što su oni. Pa sad, koliko je to reptilskih frakcija u svemiru i da li su sve loše? Pa kažu da postoje i neki koji su, da kažem, prosvetljeni, a da ih ima vrlo malo. Ali ta rasa je stvorena zapravo da jako sporo i naprede u tom nekom smislu, njihova genetska forma, softver im je drugačiji. Jednostavno, oni su ono, napadači, grabljici, osvajači i tako dalje. Tako da, što je veći procenat u krvi tih reptilskih, da kažem, gena, to je čovek zapravo, ako nije bukvalno hibrid u potpunosti, on je sklon svi tim negativnim elementima. To kad čujemo, recimo, neke stvari koje su jako destruktivne, da nekog, ne znam, ubio, da je uradio, da su neke jako loše stvari, čovek, kao ono, biće, on nema te porive da nanosi zlo, da naročito radi neke monstruozne stvari. To su samo zapravo kodovi koji oni imaju više u svojoj krvi i kad tih više kodova ima reptilskih, onda entiteti koji su reptili iz četvrte dimenzije iz astrala, njih zaposedaju zapravo i pod uticajem njih, te zaposednutosti, oni zapravo izvršavaju takve stvari. Znači, mi nemamo reptila ovde u našem materijalnom 3D svetu. Pa ja sam pomenuo ove dinastije, oni su reptilska rasa. Ali izgledaju kao ljudi? Da, oni su hibridna reptilska rasa. Ali ako govorimo o onim reptilima koje baš izgledaju onako... Da, ali ja mogu izaći na ulicu i vidjeti reptila, kako se šeter, može se reći da smo imali... Pa kažu da su ih vidjeli po tim bazama po Americi, da ovi koji su radili, koji su kasnije pisali o tome, pa su ih, ono što se kaže, mnogi su i ubijani bili i tako dalje, koji su jednostavno opisivali da se nalaze u toj, ovi 51, kako se zove, bazi 51 i mnoge druge koje postoje, da su ih oni vidjeli, a nije ni tajna da su zapravo oni tehnologiju čitavu dobili od reptila, od sivih, od Grejsa i tako dalje. Tako da, pa pogledajte koliko se zapravo poslednjih 50, a ne 50, 100 godina, koliko se zapravo tehnologija razvijela. Prosto neverovatno. Tolike stotine godine unazad se gotovo ništa nije desilo i odjednom, praktično za ono par desetina godina, mi imamo takvu tehnologiju koja je jednostavno potpuno neverovatna. Ono što mi znamo, zamisli, ono što tek ne znamo, šta oni imaju. Tako da su to stvari koje su fascinantne. Znači, kad su 50. godina, pa i pre, naročito posle Drugog svjetskog rata, kad su Grejsi, Sivi, počeli da posećaju zemlju sa tim brodovima, ima onaj čuven pad u Roosevelu, kako se zove? Roosevelu, da. Gde su dva Grejsija bila mrtva, jedan je živ, pa ima čak i neki intervju s njim, on je na YouTube-u može da se nađe. Oni su zapravo u zamenu za tehnologiju morali da daju nešto što su ovi tražili. Ovi su tražili, naravno su radili eksperimente nad ljudima. Njima je bila potrebna ljudska krv, ljudski hormoni, jer se oni zapravo time ne hrane i trebali mi zbog nekih njihovih. Kažu da oni nisu mogli više polako da... Oni nemaju organe za reprodukciju. Oni se kloniraju, imaju popo drugačiji neki aspekt svojih nekih života i počeli su polako da odumiru. I trebala im je neka ljudska genetika, jer on ništa od toga ima ideja u sebi, da bi uzimili eksperimentisali, da bi zapravo mogli dalje negde da se razvijaju. I američka vlada je sklopila sa njima još 50-ih tamo godina, ne gdje pre čak, ja mislim, razne te dogovore o tim otmicama
i te otmice su se dešavali, ima puno knjiga jednostavno u svetu koje govore o tim otmicama, ne znam koliko ljudi je oteto, bilo i vraćeno. Ali su se oni u određenim stanjima, pod hipnozom, pod različitim nekim tehnikama promene stanja svesti, sećali tih stvari, mnogi su čak i čipove neke nalazili u sebi, koji su dobili i tako dalje. Tako da te otmice su se dešavale i oni su zapravo dosta pokrivaju taj, da kažem, severnoamerički kontinent. Uglavnom Grace i reptili i uglavnom oni sa njima srađuju. Ovi dobiju tehniku i tehnologiju od njih, a ovi od njih dobijaju jednostavno mogućnost da nesmetano mogu tako da rade sve te stvari koje su radili. Negde 80. godina to je polako već zaustavljeno bilo, zato što su oni uzeli dovoljno koliko im je trebalo i nema više tih otmica kao što je... To nije tačno. Tako su prilike, moguće... Možda su to... rekli, evo ja na primjer, baš što kažete za Ameriku, to se dešava i kod nas. Sve više mi govore ljudi, pa ajde, kažem i na Facebook da. Pišu kako se sećaju ili kako su išli na neku regresiju, hipnozu i slično, da im to rade. I da ne rade samo njima, nego to najčešće generacijski. Tipa njihovoj deci, njihovim roditeljima i tako dalje. Što oni zapravo žele time i da li će ikad stati? Pa ima jedna, ja ne mogu da znam da će stati, vjerojatno dok im to bude trebalo radit će sada, je to možda u smanjenom obliku nego što je bilo tih 50-ih, 60-ih, ne znam, ali ima jedna stvar koju jednostavno objašnjava tu priču. Kaže se da te osobe, te ljude koje zapravo oni otimaju, da su zapravo to oni, da su oni prihvatili da se inkarniraju u ljudskom obliku, da bi jednostavno tako, tako su ih oni i otimali po prepoznavanju da su oni zapravo njihova rasa i da su oni dobrovoljno prihvatali da se inkarniraju u ljudskom telu, da bi jednostavno ih ovi otimali i da bi mogli da vrše te eksperimente, da uzimaju krv, hormone i sve ostale neke stvari. E, dešava se nekad da jednostavno ne procene dobro i da ponekad i neko ko je ono čovek, koja nije njihova ta rasa, da i njega, da kažemo, i otmali, kažu da su mahom otimali zapravo one koji su znali da su zapravo njihovi negde. E sad, kako, po kom principu to ide ja to? Ja mislim da je to laž. Koji nam oni moguće, priča. Ali eto, to je jedna informacija koja prvo isto... zato što njih nema puno. Oni su degradirali, navodno su priče da ih otprilike svega 2-3 hiljade pravi koji imaju dušu, jer su odavno, pre hiljade i hiljade i hiljade godine, oni degradirali da ne mogu da se razmnožu, sve ostalo bio roboti, da kažemo, klonovi. Da. Sa jedne strane. Sa druge strane, često nisu baš najdobrone, da nemaju baš neke dobre namere kad uzmu to što nekada su... Nema ni dobre namere, oni ne spadaju, oni spadaju u tu tamnu stranu, oni su isto neke sluge tih reptila, zapravo i za njih rade, ali oni nemaju dobru vibraciju, iako su ih u početku predstavljali kroz filmove kao dobre, pa je bilo čuveni i Ti zemaljac od Stevena Spielberga, koji je opet povezan sa tom pričom Iluminata, koji su pokušali da ih predstave ono kao dobronamerne, jer je to neki plan bio da ih u jednom momentu negde i objave, belodane celu tu priču, ali oni su predstavljani kao tako povremeno, kao simpatični, mali zeleni, kako ih zovu, ali zapravo oni uopšte nisu simpatični. Ne deluju ni meni. Iako kažu da su oni dobiju zelenu boju kad su gladni. Da su oni zapravo sivi, oni se zovu Gracie, sivi. Ali kako postaju zeleni, znači da su gladni, da im treba krv. Kako zato su oni opasni. Pa hrani se fizički ili kroz krv ljudsku, ili kroz hormone, ili od te negativne energije koje nas nam dolazi sa naše strane, koju mi ispuštamo. I oni apsorbuju sebe. Da li je zapravo to povezano sa otmicama ljudi, sa nestatkom? Čini mi se i dobroke do 50 miliona ljudi godišnje. Sigurno. Ja sam čuo podatak da u Americi oko milion ljudi nestane da se nikad ne nađe godišnje. E sad, za toliko godina nazad i po ovako drugim delovima sveta, sigurno toga ima. Tamo nekako bio najizražaniji između 50. i 80. godine se to nekako najviše tamo dešavalo. Toliko ima tih knjiga, objava, sećanja, puno stvari. Tako da ja uopšte ne sumnjam da je to zaista... Zaista. Čak su pronalazili stoku iz kojih je potpuno krv izvučena. Bez krvi, znači umeli su potpuno krv da izvuku i da ostave, recimo, ako im to nije trebalo. To su pronalazili, imate ti fotografija i tako dalje. Tako da, ko zna šta se tu sve radila. Uglavnom, neka demonska priča jeste, jer je krv zapravo esencija najveća preko, i najveći provodnik svega. Tako da, u tom nekom, energije u tom nekom smislu. Mislim, tako da, ko zna šta se sve tu još eksperimentiše, što mi ne znamo. E sad, ja sam, to mi je, dok se još nisam ušao u sve ove teme,
Kad je bilo uvek te priče o davanju krvi, o transfuziji krvi, siguran sam naravno da to određenim ljudima u nekim teškim situacijama, kada su nesreće, kada su, pa je to potrebno zaista, ali mislim da se najveći deo te krvi distribuira negde. I da to nije, da je samo spolja, da kažem, nije primarno to da, ako se desi nešto, da čovjek u pomoć zaista ne spasavaju živote time, to nekom krvlju kad je potrebna, to ne kažem, to stoji, ali pretpostavljam da jedna velika, ogromna količina te krvi koja se prikuplja u svetu odlazi popolno u neke... Bolje krvi. Tako da im damo nego da nas... Pa, dobro, ali eto, i to je jedna od stvari... Hajde, svi da dobrovoljni davaoci krvi. Verovatno stvar velike manipulacije, tako da možda, ne znam, mali procenat ostane za ljude, za nas, ako nekom ono, nešto zatreba, ali mislim da ta distribucija u svetu te krvi sigurno ima neku drugu priču. Poznavajući sve ove neke laži, prevare, manipulacije za kojih stoje svi oni, pretpostavljam da je ovo deo te priče sigurno. Pa dobro, vi ste rekli da smo ipak mi ovde došli na teritoriju reptila, da je ovo njihova zemlja. Da li je možda to neka vrsta najamnine koju mi plaćamo? Pa, ja sam rekao da su oni prvi došli i tako se opisuje negde. Međutim, nemaju pravo da je poseduju, bez obzira što jednostavno ne je njihova. Matična njihova jednostavno civilizacija je Capu Draconis, to je sazuđe zmaja ili sazuđe zmije. Iako da kažem da je neka matična njihova priča, to je tam. Nismo otišli na Capu Draconis. Nisu Lirani napali ni Orion, ni Capu Draconis, nego su oni napali Lirane, Plejađane i sve ostale. Navodno ljudima pomažu Kasiopejci. Oni za sebe kažu da su ljudi iz budućnosti. Da. Da li je moguće taka vrsta... Pa kažu da su oni, da, kažu da su zapravo oni mi u dalekoj budućnosti. Znači, kad određena grupa ljudi ili velika grupa, ne znam kako, kad će se to tačno desiti, kad budu napredovali na tako jak nivo svesti, oni će se premestiti polako u druge dimenzije, iz treće u četvrte, iz četvrte u peto, iz pete u šeste i tako dalje, i onda zapravo ti, mi u budućnosti su ti Kasiopejci. A jednostavno, s obzirom da znamo da postoje ti paralelni univerzum, već to ide i nauka koja ne dokazuje puno toga, ovo dokazuje negde, tako da verujem da ti paralelni svetovi postoje i da to vreme zapravo i ne postoji na način kako mi je percipiramo, tako da je sigurno moguće da jednostavno postoje takve stvari. Postoje mnogi medijumi koji primaju kanalisane informacije, oni od Kasiopejaca, od Andromeda i tako dalje, tako da oni se javljaju onima koji mogu tu informaciju da prime. Mi s obzirom na stil života koji živimo, jednostavno zatvorili smo sve svoje energetske potencijale, svest, kodove koji mogu da imaju kontakt sa višim nekim spiritualnim svetom, bićem i razvojem. Naravno, najviše je na takvu vrstu, da kažem, degradacije čoveka uticala religija, koja zapravo služi da uništi duhovnost i da jednostavno zarobi čoveka u jednostavno ovu fizičku realnost, a da samo daje neku lažnu predstavu o nekoj duhovnosti, koja zapravo to uopšte nije. Na to mislim, uglavnom, te oficijalne religije, u najvećem broju slučajeva, koje su zapravo stvorene od strane vanzemaljskih rasa, reptila, sirijanaca ili kombinacijom, i koje su na neki način ljudima se predstavljali kao bogovi, ali zapravo su biće koje uopšte nemaju tako božanski karakter. I to je, oni su, recimo, uzimali delove nekih učenja, infiltrirali se u njih i od njih napravili zapravo učenja koje su potpuno degradirala. Tako je zapravo hrišćanstvo, ovo koje mi poznamo, i nastalo. Ono u suštinski nema nikakve veze s nekim tim plejađanskim učenjem, jer se kaže da je Isus i došao sa Plejada, zapravo u ono vreme kad je Rim bio na vrhuncu svoje moći, a mi znamo da su Rimljani zapravo hibridna rasa, da je to reptilska tvorevina, i da je zapravo i došlo s jednom porukom koja je imala neku spiritualnu, čistu, duhovnu, tako, ljubav i sve ono što je bilo. Međutim, reptilska rasa je naravno to prepoznala i znamo već šta se kasnije desilo. Onda su Rimljani, naravno, od Konstantina posle Justinijana, zapravo napravili to religijozno čudovište od svega toga, i ono što mi danas poznajemo kao to hrišćanstvo zapravo nema nikakve veze sa tim, jer ono potpuno po svim svojim postulatima i svim onim što se kroz istoriju dešavalo, vidimo da je to potpuno jedna demonska, odnosno reptilska priča, i da ona kao takva zapravo služi da zarobi čoveka u svest
da je neki način degradira, uništi i da ju ne dozvoli da se bavi nekim spiritualnim stvarima. I onda kreće polako uvođenje greha, jednog pa drugog, pa strahova, pa Božjeg suda, pa pakla, pa svih ostalih negativnih elementa. I onda se jednostavno ljudska svest toliko od straha prihvatila neke stvari i da su ono poslane, da kažem, poslju neku duhovnu nit koja je u čoveku i bila negde uništila tim jednostavno raznim postulatima, koncilima, dogmama i tako dalje. Naravno, uvođenjem krsta kao simbola koji je vrlo jedan degradirajući i negativan simbol, a simboli vibriraju, a vibracija utiče na kolektivnu svest, zapravo su tim krstom negde i zakucali jednostavno kompletnu situaciju vezano za sve one koji su prihvatili tu tradiciju. Još čega je simbol krst? Simbol patnje, bola, muke, ispaštanja i tako dalje. Sad vi uzimete simbol koji nosi jednu tako destruktivnu energiju, da je nosite i da ona bude zapravo neki simbol nečeg dobra. S druge strane, krst do nekoga, mislim, 5. ili 6. veka nije imao veze nikakve sa tim hrišćanima takozvanim, nego mislim da se krst negde uvodi u 5. veku, u 6. veku su već kao izdatelja naredba da svaka kuća mora da ima krst. Sad zamislite ako oni uvode takav simbol, a oni su reptilska rasa, šta bi nama mogla to da donese? Sigurno neki dobar simbol nisu mogli da nam uvedu. Dobar simbol je sunce, ali ne crno sunce koje su obožavali u vidu Saturna, sve te stare tradicije, nego sunce kao simbol svetlosti, kao simbol sjaja, kao simbol božanske energije. Tako da u suštini moje lično mišljenje je, ajde da kažemo na našim prostorima, ali uopšte, dokle god taj simbol bude vibrirao na tom energetskom nivou krst, da jednostavno ljudi neće moći ovde duhovno niti materijalno da prosperiraju. Znači ovde taj simbol mora da potpuno da nestane i da se jednostavno uvedu novi simboli koji imaju potpuno drugačiju vibraciju, kao što je sunce, kao što je Sloveni su ranije sunce, obožavali, a mi pošto smo stvoreni od ta u ceti civilizacije koji su stvarili slovensku rasu, mi u suštini nemamo nikakve veze sa tim energijama koje su kasnije reptili kroz energiju ubacili u sve te pore i sisteme koje mi danas živimo. Tako da kad pogledamo tu energiju, uvek ima neko crnilo, uvek neku tamu, uvek ima neko strah o poštovanju, uvek je to, uvek će Bog da kazni, uvek Boga predstavlja kao neko ko kažnjava, ko, zapravo to je reptilski Bog, to nema veze sa tim nekim božanskim, zapravo, božanskom pričom koju ono, nosimo preko Plejađina, Lirana i tako dalje, te božanske energije. Tako da to je izvitopereno jedno učenje, to je jedna reciklirana religija koja zapravo ponavlja sve one stvari koje su se hiljadama godina ranije dešavale. Imamo recimo primjer sa tom Devicom Marijom, koja se do 4. ili 5. veka nije pominjala nikada kao predmet obožavanja. Znači, uvode je zapravo tek 4. ili 5. vek. Prvo se ona se čak ni u Bibliji, odnosno u Novom Zavetu, ne opisuje kao nekog koga treba obožavati. To su zapravo oni uveli negde u 5. veku kao predmet jednostavno obožavanja, ali zapravo se preko Marije obožava Semiramida. Semiramida koja je bila reptilski hibrid, reptilsko božanstvo zajedno sa Nimrodom i Tamuzom, pa smo imali trojstvo Semiramida, Nimrod i Tamuz, pa smo u Egiptu istu priču imali sa Izidom, Ozirisom i Horusom, pa smo imali istu priču sa Dionisom, sa Mitrom, svi su jednostavno imali istu priču, svi su rođeni od device, svi su u 33. godini razapeti, svi su vaskrsli, ista priča potpuno, znamo što je ova priča o Isusu nama, negde možda najpoznatije, da je tako reciklirana, marketinjski predstavljena na taj način, ali to nema nikakve veze. S druge strane, devica Marija nema veze sa devicom. Čak i da je bila, devica nije ostala. I da Isus imao braću i sestre. Tako da nikakav značaj toga nema, a nije ni njegov značaj manji da se on rodio normalno. Čak da se genetskim inženjerikom rodio, opet to nema nikakve veze. Tako da u suštini te prevare su toliko bile velike da zapravo mi ni ne znamo više šta je tu obmana, a ako gledamo nazad istorijski,
inkviziciju, različite ono stvari koje su se dešavale. Mi vidimo da to je tipična retinska tvorevina, ako gledamo taj malo zapadniji deo, ali isto su ovde radili kod nas ništa manje Nemanjići, koji su zapravo sve te staru religiju isto su uništavali ništa manje nego ovi sa inkvizicijom ovamo. Isto su čupali jezdike, spaljivali, proganjali i tako dalje. Tako da to i hrišćanstvo koje je došlo na ove prostore, generalno, ne govorim sad i Južna Amerika i tako dalje, nije došlo mirnodopskim putem, nije došlo putem nekog božanstva, proviđenja i tako dalje, nego jednom silom, mačem, ognjem, i ljudi su u suštini na neki način tako to silom prilike morali da prihvate. Ali po meni, nekako na svu sreću, ljudi nikad nisu ovde postali hrišćani, ti koji su reptili hteli da ih držu dogmi. To možemo staviti, da li je pravoslavlje ispravo? Pa ovako, što se tiče pravoslavlja, s obzirom da je to ista koren, jedna slična prevara, ali se smatra da je imala, da kažem, neke ipak spiritualni elemente više nego što je imala ova tamo. I zapravo, pošto je ovaj istočni deo bio pod zaštitom ta u Ceti civilizacije, i ta slovenska rasta i tako dalje, a ovde su već Vatikan i ova priča već reptilska bila definitivno, zato su se oni razišli u 10. veku, zapravo je do raskola i došlo. Ili jednostavno, ta uceti su deo tog, ajde da kažem, hrišćanstva koje su ljudi žili, hteli ipak da zaštite koliko toliko od ovog zapadnog reptilskog uticaja, i to je bilo razlog suštinski što su se oni odvojili. Iako, naravno, i tu onda nastaju nove infiltriranja, nove manipulacije, nove neke prevare, nova neka energija, odnosno ta crna i tamna, tako da sad se to otišlo u nekom svom smeru koja nema nikakve veze sa tim. Jednostavno, i dalje se manipuliše strahom, i dalje se manipuliše jednostavno pretnjama. A rekli si da srpska vera, srpsko pravoslavlje je drugačije. Zašto? U kom smislu? Pa rekli ste da to naše pravoslavlje zadržalo neke stare običaje. To što je zadržavno, to već ono, svi negde znao da sve te stvari nema nikakve veze sa nekim hrišćanstvom, pa čak i sam Božić se nije pominjao, ne znam, do 5. 6. veka se nije ni pominjao, ti se slavio ikad. A mi znamo da je Božić vreme i Saturnalija i različitih jednostavno drugih praznika i praznika kada sunce zapravo kreće da ide, da trajne, da je duže, da se to obožavalo nekad. Sunce, da to nikakve veze nema sa Hristom, niti sam rodio u januaru, jer je čak, i ajde po toj degradiranoj Bibliji, neke informacije su ostale, a to je recimo da on kad je rođen, da su pastiri bili na livadi sa ovim na ispaši i tako dalje, što se nije moglo da se desi u januaru, jer je tamo isto bilo hladno, svi su već sa oktobrom se spuštali dole ponovo sa planina, znači da to moralo da bude u neko vreme koje je bilo toplo, znači nije moglo da bude rođen u vreme ovog januara, je tako, niti decembra, nego negde u vreme, negde jesenje vreme, što je otprilike vreme device, i to da je on rođen od device. Postoje neki prevodi koji ukazuju da to što se odnosi na devicu je bio u vreme znaka device, a ne od device i tako dalje. Tako da u suštini njegovo rođenje je bilo negde u septembru, verovatno, i to jeste pod tim uticajem device bilo. Evo, možete prekomentarisati sledeće. Znači, u religiji se često forsira, čovek je rob Boži, Bog je čoveku nesaznatljiv, patnje je put spasenja, sva vlast je od Boga, Bogu Boži je caru carevo, čovjek je grešan i kriv za sve svoja dela. To je jedan princip i jedan program koji se konstantno ubacivao u ljudsku svest, da je čovjek nebitan, da je mali, da je jednostavno grešan, da je jadan, da je takav kakav je. I zapravo kad vi tu priču forsirate, kad je non stop ubacate u svest ljudi, ljudi će jednostavno da počnu to zaista i da veruju. A kad veruju da su jadni, da su nesposobni, da će ih Bog kazniti, da će ići možda u pakao, da ovo, da ono, onda su oni ekstremno podložni manipulaciji bilo koje vrste i straha. Zašto? Deluju su na prvu čakru, prva čakra je povezana između ostalo sa strahom, prva čakra povezana sa seksom, sa seksualnim životom, i kad udarate na tu čakru strah,
pretnje, grešan seks i tako dalje, čakra se jednostavno zatvori, energija ne može da struji kroz ostale energetske centre i eto čoveka koji postaje podložan manipulaciji svim onim aspektima koje religija zapravo htela da u čoveku uništi duhovnost. Zato imam taj termin nereligiozna duhovnost, ali nereligiozna u odnosu nove prevarantske religije koje koje postoje. Kažu za jednu školu budizma da nije mogla, da su čak nisu mogli reptili da se infiltrirali u nju, jer je takav problem da ne može da se raskodira kao što su sa hrišćanstvom radili. Tako da ima tih učenja koja nose neku tradiciju izvornu i nije mogla da se uprna. To se govori baš za budizam da on nikada nije propovedao najmiroljubivija religija od svih. Jeste, sigurno ima tu neku priču. Sve ovo ostalo, recimo, mi smo imali postalo to učenje velikog belog bratstva, koje su Atlantiđani donali kao, jel tako, vrhunsko božansko učenje, od kojeg kasnije nastaju razne tajna društva, pa i masonerija, iluminati i tako dalje, ali oni su u tu priču ušli, potpuno je degradirali, potpuno su oskrnavili taj jedan izvoran princip, tako da mi danas imamo jednostavno svim tim nekim tajnim učenjima i tajnim društvima više tamnog nego svetlog. Iako je izvorno donešeno kao to veliko belo bratstvo, smo imali to izidino učenje i tako dalje, znači bilo to raznih nekih stvari, oni su svuda uvukli, jednostavno sve pore i zapravo su degradirali sve ono što bi čoveka mogao da oslobodi. Njihov interes nije da se čovek oslobodi, nego da bude jednostavno rob. Njihov rob, tačno. E, nekad je bila religija, ono masovni opijum, ta oficijalna religija. Religija s njima sad više nije toliko potrebna, jer postoje mediji, mnogo moćniji, da kažem, aspekt utjecaja na mas nego što je bila religija. Ja kad ovo pričam o religiji, da ljudi kad slušaju, znači ja nisam protiv božanskih, spiritualnih, čistih, duhovnih energija. Nego religiju, oficijalnu, onu koja je zapravo takva kako je mi smo dobili, ne smatram za takvu. Smatram da je zapravo samo sluga tih mračnih sila, koji su jednostavno uspeli kroz religiju da osakate, jednostavno, naročito kroz hrišćanstvo ovde, da osakate duhovnu svetu. A islam? Čije je islam? Islam je program takođe jedan vrlo ozbiljan. Islam je napravio Vatikan. Zašto je Vatikan napravio islam? Pa zato što su hteli da ujedine Arape, da se oni zapravo bore i da ostaje za njih Jerusalim. I čita priča zapravo, i to pominje, nije to moja teorija, to pominje ovaj jezuita što je napisao knjigu Vatikanske ubice. Ima jedna interesantna knjiga o kako se beše zove, Alberto Riviera. A na glavnoj stranici je zapravo reptil. Na glavnoj stranici je ovako papa, zapravo koji ima reptilsku glavu, reptilske ruke i papsku odoru. I što onako na nekoj terasi kao neku propoved drži. Zapravo, doktor Alberto Riviera je bio jezuita jako, jako dugo vremena i u onom momentu kada je shvatio zapravo čitavu priču koja stoji iz svega toga, on je pokušao da izađe iz te priče i napisao je dve knjige, jedna od te dve i o Vatikanske ubice, gde on zapravo obelodanjuje sve ono što su oni negde učili o svim prevarama crkve Vatikana za koje mi nemamo predstavu da postoje. Jedno od njih, kako je on ispričao, je zapravo da je islam stvorio Vatikan kao ideju da se ujedine Arapi, da bi preko toga mogli da ih kontrolišu. I da bi oni osvojili za njih Jerusalim, ili Jerusalim po njihovoj nekoj fikciji bio neko mesto gde treba da bude njihovo sedište. I tako zapravo je to spremano, kažu da je 200 godina to spremano i da je čitavu priču da je Muhammed zapravo, da su oni već 200 godina pre počeli da puštaju priču, da će se pojaviti prorok i sve ono što je na kraju trebalo da bude i što je bilo i da je zapravo će on biti taj koji će doneti tu novu religiju. Onda se pojavljuje Kadija je zapravo Muhammedova žena, koja je bila vatikanski čovek, ona je svo svoje bogatstvo prodala i dala je crkvi i bila je zapravo njihov špijun koja je dobila zadatak da pronađe autoritetnog muškarca i tako i tako dalje, koji će biti taj neki prorok, pa zajedno sa Varakom, njenim bratom i raznim savjetnicima zapravo je stvoren čitava priča oko svega toga i određen program koji je zapravo upisan i tako kreće da se razvije priča o tome. Tako da je to
Naravno, kažu da je taj program toliko jak da ne mogu da ga razbiju i zato čitave stvari ove koje danas rade zapravo hoće na neki drugi način da čitaju tu populaciju, rastele, unište i tako dalje, jer je nemoguće da uđu u taj program i da ga dekodiraju kao što su sa hrišćanstvom radili. E sad, evo, spomenuli smo taj program. Da li je svaka religiozna knjiga neka vrsta koda, softvera? Recimo, ja uzem, pročitam u vašu knjigu Đavo da krv i ja budem kodiran. I ja sad, sve dok ne pročitam 100 drugih knjiga, ovaj kod samo radi u meni i gura me da radim to što je on zapravo napisao. Pa ne mislim da je svaka knjiga u potpunosti kodirana, zato što sigurno da postoje, ima ona knjiga Biblijski kod, koja govori o nekim kodovima koje tu postoje, nekim matematičkim bročnim proračunima. Ne mislim da svaka knjiga sad je neki program, ali učenje, jedna ideologija sigurno jeste program. Kao što je, recimo, program bio sa tim religijama koje su nastale. Kako uništiti programe? Kako uništiti programe? Pa mi smo toliko, da kažem, negde oštećeni i tim genetskim, da kažem, inženjeringom, oslabljeni su nam neke stvari, oslabljeni su te spiritualne neke naše moći. Mi smo prirodno imali ranije sposobnost za astralnu projekciju, za ta vantelesna iskustva, za kontakte sa višim nekim dimenzijama, sa višim nekim bićima, primali smo poruke, znači potpuno drugačija percepcija bila, ali sve ove stvari su jednostavno sasecale te stvari. Pa šta, evo, sretite se šta rade inkvizicija. Svi oni koji su imali neke moći, koji su imali neke, ono što se kaže, drugačije poglede od dogmatskog učenja crkve, šta su im radili? Ubijali, spaljivali ih na lomačama, optuživali ih da sarađuju sa demonima, a zapravo su oni ti demoni bili, jer jednostavno kakva božanska institucija može ljude da razapinje, da ih nabija na kola, da ih žive pali, da ih zakopava žive u zemlju u ime Isusa i tako dalje. Znači, vidimo jednu prevaru. Tako da takvi ljudi sa tim moćima koji su bili, a ima ih i danas, bili ih i tada, oni su videli prevaru svega toga što se dešava, imali su potpuno konekcije drugačije. Sve oni koji su to imali, oni su ih jednostavno ubijali. To je radio i Hitler, jel tako, pre drugi svjetski rat. Sve one ljude koji su imali takve sposobnosti, ili ubijao, ili ih je koristio za svoje, jel tako, za svoju neku priču. To da nas radi Amerika, inače. To tačno, tako da, i to sigurno. Da li od uvek postoji savez crkve i države? Da li je to i danas sato? Radi istih ciljeva? Što se tiče tog saveza, siguran sam da je to u različitim vremenima u manje većoj meri postojalo. Ne mogu da znam tačno baš da li je to uvek i da je, zavisi od interesa, zavisi koji su ljudi gde postavljeni, ali sigurno ako je zajednički interes, to će sigurno u jednom momentu je bilo i jeste verovatno negde postojalo. A šta je sa pitanjem reinkarnacije? Da li su rana učenja hrišćanstva imali takav element u sebi? Pa, kad se čita, i danas kad se čitaju ti tekstovi, mi možemo da vidimo da tu postoje tragovi koji govore o tome, iako reinkarnacija nigde u Bibliji, ni u Starom i u Novom Zavetu, nije nigde opovrgnuta. Znači, ne postoji ni jedna rečenica koja opovrgava to, a postoje mnoge koje to dokazuju. Ispričat ću samo jednu, da sad koga to interesuje može da se malo više bavi time, a ja sam napisao jednu knjigu Ariadina Nit o reinkarnaciji besmrtnosti duše, gde on ima 500 strana o tim temama i dokaz iz raznih spisa da reinkarnacija zaista postoji, ali ima jedna čuvena ta priča u Bibliji gde Isus sa učenicima sretne čoveka koji je slep od rođenja. I oni pitaju Isusa šta je ovaj čovek zgrešio da se rodio slep. I samo to pitanje, šta je zgrešio da se rodio slep? Kako bi on mogao da zgreši? Kad? Ako se rodio slep. Jer, znači, jedna rečenica, znači, ako se neko rodio slep, a oni pitaju, zašto ste rodio? Da li je nekad nešto zgrešio, pa se zato rodio slep? To je pitanje. I mi kroz to pitanje vidimo da jednostavno Isusu i njegovim učenicima ta tema bila vrlo poznata. A da ne govorimo da Isus u Indiji bio od svoje 12. do, ne znam, 30. godine, da postoje te nepoznate Hristove godine, da postoje dokazi i dan danas o njegovom boravku na Tibetu, Indiji i tako dalje, jer mi ne znamo, ne da mi ne znamo, nego ne postoje zvanično objašnjenje gde je on bio tih skoro 20 godina.
Tako da su te stvari vrlo interesantne. Sad da ne kažem, ja radim regresiju, ja vraćam ljude u prethodne živote već preko 20 godina. Znači, radim tu nehipnotičku regresiju gde osoba nije u izmenjenom stanju svesti, gde je svesna svega, ali ulazi paralelno u sećanje na te prethodne živote. I to je ljudi kad prođu kroz takvo iskustvo, kad vide koliko ti prošli životi i sadašnji, koliko su povezani, koliko su ljudi koji su sa njima tu povezani na neki način, jednostavno potpuno je jasno da takve stvari postoje. Jer duša nije stvorena, ona je postojala oduvek. Ona samo menja oblike, menja tela, menja planete, galaksije, zapravo uči kroz takav jedan sadržaj, ali jednostavno dogma da je posle ovog života večni pakao za neko ko je uradio neku lošu stvar opet po njima, je zapravo jedan potpuno demonski mentalitet koji može takvu nakazno učenje da smisli. Sad zamislite nekog Boga koji je imao svu ljubav, svu dobrotu i takva jedna svest, da će on sad nekog da stavi u večni pakao, da se kuva u nekom smrljivom kazanu, zato što je možda uradio, imao je neke seksualne odnose, možda više nego što neko procenio da treba. I još pod ulicem demona ili vanzemaljca, šta god. Da. Tako da u suštini zaista možemo da vidimo stvarno tu jednostavno. Već je to u ovom vremenu sada, ajde možda nekad kad su ljudi bili možda i nepismeni, toliko nije bila informacija, nije se putovalo, pa su negde zatucani bili, pa je bilo lako kroz takve religiozne priče i bajke iz mišljotine čoveka držati u pokornosti. Danas je već čovek puno informacija, tu je internet, tu su iskustva, tu su knjige, tu su putovanja, tu su puno neke druge stvari, gde sad svako malo kad krene da zagrebe u to, vidjet će koliko je to šuplja priča, koliko je prazna, koliko je nakazna na neki način, koliko jednostavno čoveka ograničava. Mi ne možemo tog terora hrišćanstva da se oslobodimo 1000-2000 godine unazad. Toliko u svest ušlo ti grehovi, ta pakla, ti božje kazne, ta inkvizicija, to je toliko da mi ne možemo se oslobodimo toga. Ljudi danas... Poslednja vremena, inače. Pa, oni su ih pisali, to Jovanovo otkrovenje su isto oni pisali, i to je sastavila ta porodica, pisao skoro 200 godina. Tako da je ta knjiga jako sumnjiva i ono što je interesantno, pa vidim često i ovde kad dolaze gosti u nekim drugim emisijama, mogu da ih navedem imena, nije bitno. Oni kad god se pominje tema tih uticaja novog svjetskog poretka, rušenja slobode, života čoveka i tako dalje, svi negde jednostavno kažu da mi treba da se okrenemo crkvi, Bogu i tako dalje, ali to je njihova stvar ista. Oni su napravili poziciju opoziciju svoju. Znači, da li ćete vi jednostavno biti, kako da kažem, direktno pod kontrolom, kroz nauku, što je ostala njihova priča, da ćete biti kroz religiju, vi ste kontrolisani. A ljudi misle kao da sad ako se priklone toj nekoj, da kažem, hrišćanstvo će ih zaštititi od toga. A oni su to hrišćanstvo napravili. Razumete, kao što su napravili nauku za one koje nisu mogli da kontrolišu religijom. To je bilo doba prosvetiteljstva, koja to je bio 18. vek, 19. kada je sve to krenulo, u stvari 17. i 18. Znači, ljudi su počeli razmišljati malo svojom glavom i shvatili su da u svim tim religioznim izmišljotinama nema nikakvog uporišta. I onda su se okrenuli da razmišljaju, tako, racio, logika, nauka. I šta su oni uradili? Stvorili su nauku za njih. A svi naučnici tog vremena, počev od, ne znam, Francis Bacona, pa dalje do Einsteina i tako, svi su bili njihovi agenti. I oni su, tačno, oni su po njihovu kontrolu stvorili nauku, a znamo da su jezuiti otvarali institute obrazovne po celom, zapadnom svetu. Sve te škole su zapravo došle od jezuita i tamo se ta priča učila, tako da čitava nauka ko finansira naučne institute, ko finansira nauku i tako dalje. Pa oni jednostavno koji hoće da oni takve budalaštine plasiraju. Oni ko hoće da to ne plasira ili ko to neće, ili ga neće finansirati, ili će ga uzet ćemo licencu ako pomisli da govori nešto drugače, ili će se, ne znam, ubit će ga ako je neku bitniju stvar kaže koja nije njima u prilog. Tako da u suštini jedna opšta manipulacija. Šta znamo još o papama? Eto, govorili smo da je papa možda reptil. Gde se još ogledaju njihove manipulacije, njihova pokvarenost, zloba i slično? To ne znamo odakle da počnem. Ja sam u knjizi navodio takve stvari da je to stvarno, da nije žalosno, bilo bi smešno. Pa recimo, ajde,
da navedem jednu, dve, tri stvari, nije bitno. To je, recimo, njihova priča, recimo, ajde, koja bi bila interesantna da se pojavi. Recimo, te relikvije koje su izmišljali, to je bilo katastrofa. Recimo, vi znate da su prodavali, recimo, ključeve Svetog Petra, koje, navodno, su posjedovali za ogromne pare. Jer se tim ključevima su ključa raja i tako dalje. Pa su pronalazili, onda su prodavali klinove kojima je Isus bio proboden, pa Marijinu suknju, pa flašicu iz koje je Isus pio mleko, pa su pronalazili, prema tome da je Konstantinova majka beše, ne, tako ona majka, ona, majka da je pronašla krst na kom Isus bio razapet. 300 godina posle. Posle 300 godina je našla krst i onda su ga tamo, i to su tek saznali posle ono 300-400 godina, da je to odakle. A zna se kad su Jevreji razapinjali da su krstove spaljivali posle toga. I onda su taj krst stavili na obelisk na trgu Svetog Petra, da je to taj, recimo, krst, i onda su nadal to okupljali oko toga ljudi, svi veruju u nepogrešljivost pape, i oni su sami sebi stavili tu nepogrešljivost, da su oni zapravo Bog na zemlji. Pa imamo priču o toj stolici, čuvenoj stolici Svetog Petra u Rimu, tu ko se kruniše, tu ko šta, otprilike da će on biti vladar sveta, pa su samo da bi došli od te stolice, davali bogatstva, davali pare, davali imanje i tako dalje. A kad su analizirali stolicu, ispada da je ona jednostavno 1000 godina bila kasnije po materijalu koju su ispitili nego tada. Pa imate tu onu čuvanu priču kad su objavili da će 1000. godine biti smak sveta. Ne znam, znate za tu priču, pa šta, onda su svi, onda su savjetovali da se prodaje, da svi se iskupe, da se svega odreknu, onda su svi masno prodavali imanja, davali crkvi sve što je bilo, odricali se svega, očekujući da će 1000. godine, kad dođe ta noć, odnosno dan, da dođe smak sveta. Jednostavno, šta se desilo? Došla je 1000. godine, došao je prvi dan, nije bilo smaka sveta. Drugi dan, peti dan, i šta su oni rekli? Pa Bog je uslišao vaše molitve, da ne dođe smak sveta, ali imovinu nisu vratili, ostale u posedu, u njihovom posedu. I tako dalje, tako dalje. Tako da, stvarno tu je ono, to je stvarno bilo zaista, zaista. Pa su čak pronašli kosti Svetog Petra od 1200 nekih, da kažem, tela koje su, pa su i proglasili da su to te kosti, pa da ovo... Pa to i dan danas, navodno, da je sahranjen. Da, iako se istorijski ne postoji podatak da je Petar ikad bio u Rimu. Ne postoji taj zvanični podatak. Tako da ima puno... puno tih modernizacija, od one čuvene da je Sveti Petar poslao Pipinu malo pismo u kome on treba da se bori protiv Lombarda, da bi jednostavno zaštitio katoličku crkvu, pa je onda to pismo, ima potpis na njemu, Sveti Petar koji je doneo u Rim pismo, pa su oni doneli to njemu, pa se on borio za njih, pa im je dao svo bogatstvo. Posle darovnica sa Karlom Velikim, koja je isto izmišljena Konstantinova darovnica. Znači, to je plejada prevare. Ima jedna zanimljiva knjiga, to mogu ljudi da pogledaju malo na internetu, zove se Vatikanske milijarde. I to je knjiga koja opisuje do detalja mnogo više od ovog što sam ja sad rekao. Ja sam nabacao par nekih stvari, čisto onako da zagolica maštu, ali eto, knjiga Vatikanske milijarde. Ja preporučujem da to u PDF formatu skinu, ja lično sam je tako nabavio, i da zaista pročitaju fascinantne stvari, prevare koje se nalaze tamo, a mi znamo da ispod Vatikana postoji reptilsko uporište, pa znamo da su Ustaše preko Vatikana odlazile za Južnu Ameriku, da ta priča potpuno ima jedan uticaj, da ne govorim da su oni podržavali Hitlera i nacističku ideologiju, i tu postoje fotografije, slike, snimci i tako dalje. Sad, ko u tome vidi nešto božansko, znači da nema puno toga u glavi. Imamo slučaj sa sahranjivanjem u hrišćanstvu. Pre toga su naši preci spaljivali svoje umrle. Šta misliš, šta je ispravnije? Ja ću da kažem moje mišljenje, da je ispravnije i bolje spaljivanje. Stari Sloveni su isto se spaljivali, u Indiji se isto spaljivaju, i taj, da kažem, slovenski vedizam uopšte nalaže tu priču. Jer ovo je nekako, kako kažem, ovo je nastalo najviše tom dogmu o vaskrsenju i o tom drugom Hristovom dolasku. I zapravo ljudi su se sahranjivali da bi u jednom momentu iz grobova vaskrsli, što je jedna popuno
budalaština i prevara, jedinostavno kako će, šta je sa tim telom koje je bilo, u kom će telu ko da vaskrsne i kako to izgleda, kao vaskrnuće na mestu gde su sahranjeni i tako dalje. To, znači, to je ta jedna ideja i dogma, opet neka žrtva tim demonima i reptilima, jer se kaže čak i kad se sahranjuju, da se određene, da kažem, vitalne neke energije ispuštaju iz tela, koje zapravo ovi osete i jednostavno zarobljavaju dušu nekim crnim oblacima i tako dalje. Jako je teže se duša oslobodi čitave te priče o jednostavno nakon same smrti, dok na vatri i na to svetlo i toploti, jednostavno toj demonskoj sili se nemoguće da dođe do tela i do duše na taj način. Jer znamo da je simbol svetla, simbol vatre je pročišćenje. Postoje te jage, takozvane žrtve koje se rade kroz vatru, vatru pročišćenja i ona sama ima simbol čišćenja. I u tom nekom smislu kad telo se spali na vatri, ono poprima sjaj. I jednostavno dobije jednu popolnu energetsku zaštitu svetla, vatre, gde jednostavno ovi ne mogu da uđu i da zapravo kradu tu energiju i dušu i tako dalje. To su dosta naših običaja iz naše starovjetske tradicije ili srpske, da se čistimo vatru, to je sad ono preskakanje vatri, uzme se na primjer vatri oko tokom celog tela, iščisti se znači, od ima smisla, parazita i slično. Jeste, vatra je jedna od pročišćavajućih elemena kao i voda, i ona sama po sebi u različitim tradicijama zaista predstavlja pročišćenje. Tako da ovo po meni ima neku logiku i smatram da su te starije tradicije mnogo nekako više poklonile tome pažnju, a ovo je jedna manipulacija koja jednostavno traje to toliko dugo godina da se niko nije zapitao u suštini kako sve to negde izgleda, a i te sahrane su toliko morbidne i taj zvuk kad počne to, cela ceremonija, to čovek nekako da se naježi od tog mraka, od te energije, meni tu je bilo krajnje, onako da kažem, jezivo sve deluje i ta vibracija tog glasa kad krene ta priča. Da, svi kukuju, svi pate. To je nekako, toliko nam je ta kultura smrti mračna, toliko je ta kultura smrti jeziva, toliko je nekako reptilska, da jednostavno stvarno je smrt je samo po sebi već teško onako, razdvajanje, tako. Međutim, ovi ono kad krenu ono, sa tim ceremonijama, inače se kaže da su sve ceremonije gde god vidimo ceremoniju, to je reptilski uticaj. Ceremonija je njihova priča, bilo koja vrsta. Tako da... Kao i hijerarhija, tako? Kao i hijerarhija, tačno. Tako, jednostavno, oni imaju tu hijerarhiju, oni imaju tu kolektivnu neku svest. Slično kao što, recimo, imate te na istoku Kina, Japan, oni isto imaju tu kolektivnu svest nekako, ono. Iako se kroz tu kolektivnu svest utiče na sve. Da, recimo, zapadni čovek ili beli čovek je individualac mnogo više. Mi smo nekako mnogo individualniji, mnogo drugačija genetika, nismo ono... S druge strane, nismo ni složni, to je opet sada negativna priča svega toga, kao što su, recimo, Jevreji se drže zajedno, ili ovi, ili oni, tako nas nema tog duha, ali zato smo u svim segmentima negde mnogo više individualci, mnogo više smo drčni u tom nekom smislu, nismo toliko podložni utjecaju od svega toga. Pogotovo na ovim prostorima, recimo, ta naša genetika je dosta, dosta snažna i jaka, i šta se sve dešava na Balkanu, i kako se, znam, kad je bombardovan nekad je bilo kod nas, nisu se zavukli ljudi u mišje rupe, uglavnom su bili po ulicama, bili su koncerti, ljudi su bili na mostovima, prkosili su negde svoje toj loše energije, tako, nije bila, znači imamo neku genetiku, neku priču koja ipak ima nek jak, da kažem, mnogo jači, drugačiji uticaj, tako da se zato ovde ljudi nekako nikad nisu slomili do te mere, kakve god stvari da su dešavale, uvek su hteli taj Balkan da slome, te Slovene da slome i tako dalje, ali jednostavno, pogotovo ovaj deo ovde, gde se mi nalazimo, gde je ta... Kažu da su Srbi, rekao sam, svemirski plejađani. Pa jeste, mi jesmo zaista to sad, ovi koji se malo više bave tom nekom tradicijom, zaista mogu da pronađu mnogi artefakti, mnoge činjenice i mnoge stvari koje zaista ovaj deo ovde ima neku posebnost i čim imate neku posebnost, jednostavno reptil hoće da vas uništi. A tako, to je jednostavno priča koja se ponavlja unazad mnogo puta. Što nas čeka nakon smrti? Da li će hrišćani videti Isusa, Muhamedanac, Allaha, Muhameda, koga god? Kako to izgleda? Da li naše verovanje oblikuje realnost nakon smrti? Moje neko iskustvo sa ljudima kojima sam radio regresiju, a čak postoje knjige od ovog, kako se zove, Njutna, da,
koji takođe to radi i vodio ljude između tih života i tako dalje, nisam nigde pokazano da ovi idu tamo, ovi vamo. Jednostavno, to što se postoji na zemlji, to je neka vrsta ljudske tvorevine. Nisa da jednostavno ovi idu, recimo, ne znam, hrišćani ko vamo, bovi vamo, ovi vamo. Jednostavno, postoji univerzalni kosmički principi koji zapravo deluju na, na bazi vibracije duše, na odnosno stanju svesti. Na kom je duša stanju svesti, kad je napustila telo? Na kojoj frekvenciji, hajde da tako kažemo, ona će biti privučena da ode tamo na kojoj vibrira ona frekvenciji. I zakon privlačenja u kosmosu je taj zakon koji suštinski privlači, a uverenja, naravno, mi ih stvaramo ovde, mi ih ovde živimo, ali neke univerzalne stvari u tom nekom kontekstu neće ovo dočekati sad, ova i ovog, onda sad postoji izdvojena jedinica za ove, za one, svi smo ne da mi jedna u suštini na taj neki način i svi, kogod da ima ovde, kogod da je nacije, verovanja, ras i tako dalje, negde je ono izvor isti u suštini, samo što smo u različitim ulogama, u određenim životima kao ona pozorišnoj sceni, ali zapravo izvor je negde isti. E sad, reptili kontrolišu apsolutno sve na zemlji. Kontrolišu, eto, te porodice. Da li kontrolišu možda i proces reinkarnacije? Jer opet imamo te njihove, izaslanike njihove, reptilske duše koje se inkarniraju u vladajućim porodicama. Tako da mi, uglavnom, dobre ljude zatičemo na izuzetno teškim životnim pozicijama, dok loše ljude, uglavnom, nalazimo na nekim vodećim pozicijama, pozicijama moći. Pa, zato što njihova priroda jeste, kažem, ta genetska priroda im je to upravljanje, vladanje, manipulacije i tako dalje. Čovek u nekoj suštini, po našoj nekoj formi, nema ni tu suštinsku potrebu da te mere, da kontroliše, da manipuliše, da bude na poziciji moći i tako dalje. E sad, oni naravno drže tu poziciju, ali nisu oni svemoćni, nisu oni jedini. Ne znači da je čovjek u tom smislu onemogućen i nisu svi na pozicijama moći uvek oni. Jer da su oni na potpuno da kontrolišu sve baš tako kao što otprilike bi želeli, mnogo bi situacija gore bila. Znači, postoje čak recimo i u iluminatima, čak i u tim porodicama postoje one koje su više okrenute ljudima. Recimo, to kažu za Romanove da su bili, pošto su oni isto jedna od 12 tih porodica, međutim, oni se bore međusobno oko podele plena. Tako, nisu ni oni složni oko svega uvek, i oni imaju svoje regione kojim upravljaju, i oni se, pa znate kakva je bila istorija, trovanje po dvorovima, da će jedan drugi sin da nasledi, ovaj ubije oca, ovaj ubije brata, znači oni imaju u krvi to negde, tako da se oni međusobno često oko plena bore, ali postoje, kažu i neke frakcije njihove koja jednostavno na neki način staju i na stranu ljudi, znaju da su da žive sa ljudima, znači njihova svest ipak malo otišla gore. Tako da je sad teško tu proceniti, ne vjerujem da su oni svi uvek na tim pozicijama, ali verovatno da dobar deo pozicije moći u svetu drže kroz bankarstvo, medije, vojnu industriju, ne znam, te neke suštinske neke stvari, ali sam siguran da postoje i oni koji jednostavno znaju ko je ko. Tako da ima ovde i Orionaca, i Sirijanaca, i Plejađana, i reptila, imaju ih u formi onakve kakve zapravo i jesu, a ima ih inkarniranih u ljudskom obliku, jedan od njih je bio i Tesla, on je sa Siriusa došao i donao je svu tu tehnologiju, koja je kasnije iskorištena tako i na ovaj način, ali njegova namera je bila dobra. Kada je ljudska svest došla do tog nivoa da prihvati jednostavno tehnologiju, inkarnacija je došla i Nikola Tesla, koja se opet inkarnirao na ovom području Balkana, i to nije sigurno čudo, i da odatle zapravo toliko stvari došlo, tako da sigurno da te pozicije moći drže oni, ali ne verujem i sigurno sam da postoji neke pozicije koje drže i ova druga strana preko svojih ili direktnih nekih jednostavno inkarniranih nekih bića sa njihove strane ili na neki način putem telepatije utiču na neke druge, inače bi se do sad sve vratno raspalo kao što se nekad raspadalo. Čak kažu da bi do nuklearnog rata došlo, da jednostavno sve te sile nekako nisu zaustavile
celu tu priču i da bi vjerovatno do toga došlo. E sad, možda u nekom paralelnom svetu i došlo, kao što kažu da postoji paralelna realnost u kojoj je Hitler pobedio, da postoji onaj koji je izgubio, da postoji onaj koji se ubio, da postoje različite realnosti. Mi živimo sad u ovoj, ali postoje druge realnosti koje mi ne vidimo, zapravo paralelne u kojima je scenarija drugačije. Da li možda postoji neki plan da se čovjek zameni? Da li se sad zapravo svi oni bore ko će da uzme ova ljudska vozila da svoje duše inkarniraju i da preuzmu zemlju? Oni nemaju potrebu da se inkarniraju u ova tela. Oni tela mogu jednostavno da kroz proces rođenja dobiju, ali oni žele da se rode u vlastitim porodicama. Oni ne žele u ljudskom obliku da se rode, ali oni žele da ostanu u krvnom srostu, da sam mi rekao da se oni međusobno venčavaju, da bi se oni inkarnirali ponovo zapravo u tim familijama koje nose tu poziciju moći. Vi kažete da osjećate mračno prisustvo nekad kada radite regresije. Da li vas posmatraju? Nas možda. Trenutak regresije, ulaženje, jednostavno to izmenjeno neko stanje svesti, ja osjećam to što osoba osjeća zapravo. Tako je radim regresiju. Kad se regresija radi, obično je mrak, osoba leži, ima povac preko očiju i pokušavamo da se konektuje na neka sećanja koja su možda značajno za taj segment života koji osoba sada živi. I pošto vi ulazite u jednu, hajde da kažem, kao neku drugu dimenziju, kao da se otvori neka astralna kapija, kao da jednostavno počnete da osjećate neku drugu realnost, kada osoba počne da priča, da opisuje stvari, događaje, trgove, ljude, situacije, vi tačno kao da se neka astralna kapija otvara i tu gde sedite vi počnete da doživljavate zapravo tu realnost delimično na sebi. Pa čak i te neke entitete, i te duše, i te situacije, jer u jednoj drugoj stvarnosti to i dan danas postoji. To sve postoji u isto vreme, zapravo. To je našem umu teško da shvati, nije ni meni lako, ali prihvatam da je to tako, zbog nekih drugih stvari. Tako da jednostavno otvori se neka paralelna dimenzija zapravo i mi se tu negde konektujemo na tu neku drugu stvarnost. I tako mogu da se osete uticaj. Ako je regresija teška, ako je mračno, da se takvi uticaj i osjećaju. Ukoliko je sećanje neko potpuno drugačije, onda se osete ti drugi uticaj. Tako da u tom nekom smislu mogu da se osete takve stvari, da. Dobro, prošlost, pa čak i prostor su zapravo samo promjena vibracije, da. Različita amplituda, yes. I frekvencije i to je to. Znači sve i ovde samo ima drugačiji, ajde da kažemo, broj, adresu. Pa, tačno, sve se nalazi zapravo, ne da, ajde da kažem da je to kao televizor koji je isti prostor, ali dele različite frekvencije. Pa vi stisnete, sad imamo po 300 kanala, 300 programa imamo, stisnemo jedan, vidimo jednu sliku, drugi vidimo drugu sliku, treću sliku, ali zapravo, šta, ništa toga zapravo nije ništa drugo nego dekodiranje informacije koje dolazi kroz kabale i tako dalje. Tako i naš mozak dekodira vibracije, energiju i mi vidimo zapravo ovo što vidimo, iako to ne postoji u onom obliku koji mi vidimo zapravo. Jednostavno je to samo dekodiranje stvarnosti koje je sve energija i vibracija oko nas. Evo takođe kažete da fragmenti duše mogu ostati u prošlosti i da to sad imamo nekog čoveka koji je osakaćen. Da, to sam puno puta i kad sam radio regresiju video, recimo da su ljudi, zapravo, prvo smo mi u ovom telu fragment. Naša suština, naš izvor, mi kao mi, zapravo smo ostali dalje u toj sedmoj dimenziji u kojoj su, da kažem, ono duše, da kažem, ne stvorene, nego proizašle tom manifestacijom. Samo fragment se otkida, jedan mali, i taj deo fragmenta nas je ta duša koju nosimo ovde. Ali mi izvorni i dalje ostajemo zapravo u tom nekom, u toj nekoj drugoj realnosti i to je to neko više ja, kod ljudi zovu kontakt sa našim višim ja, kontakt sa nekim anđelom čuvarom, kontakt sa nečim smo zapravo mi koji smo uvek ostali u tim nekim drugim realnostima. Sada vi kad živite različite živote, vaši fragmenti duše se takođe negde energetski rascepe. I recimo, mogu da ostanu u nekom prethodnom životu, ako su jako ostali vezani za neki prostor, za neku osobu, za neku situaciju i tako dalje, mogu da ostanu tako u različitim nekim životima.
I sad, recimo, mi živimo ovaj život i osjećamo stalno da nam nešto fali, stalno da nam nešto, kako da kažem, da se ne osjećamo potpuni. Onda to tražimo kroz druge ljude, kroz osobe, kroz kola, kroz patike, pare, stanove. Tražimo da se nekako ispunimo, međutim, to se ne dešava, zato što su svi ti naši fragmenti negde. Mi treba zapravo sebe da skupimo, da te fragmente skupimo i da se na neki način vratimo, što se kaže, sebi samima. To se, recimo, sad dešava u vezama, u ljudima koji, recimo, se zabavljaju su u braku. I oni, jednostavno, kad žive zajedno, odnosno kad dugo upućeni jedno na drugo, kad razmenjuju energiju, emocije i tako dalje, ti fragmenti duše se spajaju. I šta se dešava? Ljudi prekinu vezu ili se rastanu i tako dalje. Razdvajaju se, ali, recimo, moji fragmenti energetski ostaju kod te osobe. Kao i što njeni fragmenti negde ostaju kod mene. I zbog toga ljudi ne mogu često da se sastave u tim situacijama. Znate, on kad kažu da je jedan deo mene ostao u njoj, da zaista jedan deo ostao. I dok se god ti fragmenti ne vrate u nas, mi ćemo osjećati tu neku razdvojenost, patnju, bol, ali zapravo za nama samima negde, jer smo ostali kao fragmenti energetski negde. I postoje posebne tehnike za to energetsko skupljanje, čišćenje i tako dalje, da se osoba negde, ono što se kaže, namesti, da bude mnogo bolje nego što jeste. Tako ti fragmenti zaista se, oni ostaju u nekim drugim životima, ostaju u nekim drugim ljudima, i te kad ih pokupimo, onda se osjećamo negde celovito, ispunjeno i tako dalje. Da li to sad objašnjava mnoge naše međuljudske odnose, kada recimo roditelji ne žele da puste decu, deca, na primer, samo gledaju da pobegnu negde, nemam pomena, ili svađe u vezama gde ljudi žele da uzmu veći deo kolača, to jest duše, pa, postoji ta posesivnost i ta potreba jednostavno za kontrolom, za manipulacijom. Ljudi često, recimo, svoju decu, ono, manipulišu, kontrolišu njima, da bi ih zadovoljavali, pa ti fragmenti se... Znači, to je jako sad teško uspostaviti neke normalne odnose u svemu tome. S druge strane, je lako, čovjek treba da bude samo jednostavno, da nije sebičan, da shvati da to biće, ako je to dete ili ta osoba, ima svoju slobodnu volju, ima svoj razum, mi samo treba da uradimo najbolje što možemo za sve to, i onda jednostavno pustiti da ta osoba da se dalje sama razvija, i to će onda jednostavno da bude najbolje. Da li je moguće napustiti zemlju ako nismo rešili naše karmičke dugove? Pa, zemlja nije jedina, postoji puno zemaljskih planeta, tako da oslobođenje od karme ne znači zapravo da smo se oslobođenje u ideji od zemlje, ne znači da smo mi oslobođeni neke karme. Karma postoji na višim planetama i u drugim nekim sistemima. Kaže se da karma jedino ne postoji u transcendentalnom ili duhovnom svetu, koja je zapravo ono potpuno druga jedna realnost, odnosno ovu materiju. Dokle god smo u materijalnoj realnosti, bilo da su polubogovi, bilo da su ljudi ili svi drugi, svi imaju taj uticaj karme, odnose i tako dalje. To možemo da vidimo u tim raznim mitovima koje su zapravo priče koje su se nekad dogodile davno, bez obzira da je to neka grčka mitologija koja je opet preuzeta od nas odavde, ili je vedska, ili Šrimad Bhagavatam, ili su te vedske priče, vidimo uvek neke interakcije, neku karmu, neka dešavanja, pa čak i na višim i rajskim planetama, da ne govorimo o zemlji koja je ono prilično planeta za pročišćenje, ali i za učenje i tako dalje. Evo, ja sam se bavio i sihazmom. To je duhovni pokret unutar našeg pravoslavnog hrišćanstva, gde da kažemo, duhovnici, to je sveti ljudi, teže da se prosvetle. E sad, to nije samo element kod nas, to je u svim religijama da neki razvijeni ljudi samo žele da se otarase svih ljudskih veza, da se isčiste i bukvalno se prosvetle. Zašto oni toliko teže ka tom izbavljenju, tom prosvetljenju, kao da će da pobegnu? Da li smo mi ovde neko zadržani nekim silama, a da svetitelji zapravo samo žele da izbrišu? U suštini smo zadržani našim umom i svim onim što je nama plasirano kroz život, kroz razne neke stvari. I definitivno ti ljudi koji se povlače, to u svim tradicijama postoji, oni se povlače iz ove realnosti zapravo. Jer shvate da ova realnost suštinski jedna iluzija, jedna prevara za čula, i oni koji to ne de shvate, oni se i povlače u tom nekom smislu. I čak imate u svim tradicijama, da je čak, znam, i čak i u našim, ono, starim tradicijama su ljudi odlazili u manastire posle, ono, nekog vremena i kako su, ono, nekoj poziciji, prepuste to deci. U vedskoj kulturi su postojali sanjasi koji su zapravo napuštali
sve i odlazili u neki odvojni red života. Tako da to u suštini ima nekog smisla, samo što je to za jako malu vrstu ljudi moguće. Jako mali procenat ljudi može da živi na takav način. I ukoliko neko zaista ima takvo stanje svesti da može da se izdvoji, da ovo vidi kao jednu prevaru, kao jednu iluziju, maju, kako god, i da jednostavno se već konektuje na neku drugu stvarnost, zapravo on već ni ne živi ovde, samo fizički tu boleni. Tako da, meni to mi je potpuno razumljivo, ali to negde ima smisla jednostavno pobeći odavde. Ovo, kako je on duhovni učitelj rekao, nije mesto za džentlmene. ovaj sve. Vrlo lep opis. Da li je biblijski pad ljudi iz raja zapravo pad iz viših identiteta? Da su ljudi, eto, zagadili se iz, recimo, božanskih nivoa, tih šestog, petog i tako dalje, identiteta padli ovde. Da li možete objasnite to pitanje i zapravo same identitete? Šta su zapravo oni? Pa, ti, oni zapravo predstavljaju određene, da kažem, svetove. I svaki od tih svetova ima neke svoje karakteristike. Taj pad zapravo koji se pominje je zapravo pad iz spiritualnog tog, a kako da kažem, večnog prebivališta duše u tu zapravo materiju, i to je ono kad su zapravo lirani, odnosno duše kao lirani, poslete na liru. To je taj neki, da kažem, rajski neki aspekt, i taj pad iz duha u materiju je taj pad koji negde Biblija opisuje kao i pad iz raja, u suštini, ono. Iako, normalno, to tamo popolno opisano drugačije, pa imate tamo ono priču, ne jedi sa drva, dobra i tako dalje, pa zašto bi neko, da ne bi dobio znanje, zapravo? Zašto neko ne bi dobio neko znanje, iako jede plodove sa tog drveta? Tu već imamo reptila, kao Lilit, ili kao onu zmiju koja daje jabuku. Znači, već imamo tu kodiranje neko. Tako da, znaš koji je simbol Apple-a, kompanije? Jabuka? Zagrižena jabuka. E tako, nije cela. Ima ona ideja koja fali. E, ta jabuka je ta jabuka zapravo koja je zmija dala Adamu da zagrize, i ona nosi konekciju sa reptilima. Tako da, ima puno tih simbola, zapravo zagrižena jabuka. Ajde, možda da bude i ova jabuka razdora koja je iz antičnih vremena bila. Ali ova je zagrižena jabuka, to je zapravo simbol te kompanije, i direktno vidimo da je to konekcija njihova sa tom energijom iz zmije ili zmaja. Šta je sad sa tim reptilima? Da li oni takođe obitavaju u tim nekim realnostima, četvrtoj, petoj, šestoj, plejađanima, liranima, gde su oni? Da li i oni žive na planetima kao što su ove naše materijalne? Plejade postoje kao sistem zvezda, zovu se plejade, ima ih sedam, Alkiona, Meropa i tako dalje, čak u astrologiji se one gledaju kad vam se, recimo, neka planeta nađe na 29. stepenu bika, tu je roj plejada, recimo. I one imaju neke svoje uticaje pod uticajem plejadila, koje je tu podznak ili sunce, ili vam se nađe neka bitna stavka, onda će, recimo, simbolika tog plejađanskog sistema da utiče na tu planetu i vi ćete živeti tu simboliku. E, tako ima i tih reptilskih sazveđa, i ovih i onih, i onda se i kroz astrologiju zapravo gledaju. A što se tiče ovoga, da, oni žive u nekim drugim realnostima. Recimo, ima plejađanje koji su u 7. i 8. dimenziji, ima plejađanje koji su u 6. ima plejađanje koji su u 5. To su različite, da kažem, slojevi stvarnosti, i nama je nekako teško da dokučimo šta to znači. Nama je najbliža 4. dimenzija, i to niža 4. dimenzija. E, u toj nižoj 4. dimenziji se ti gušteri ili reptili nalaze, i oni zapravo su ti koji opsedaju nas kad osetimo tu silu, neku negativnu, bes, ljutnju i tako dalje. E, onda oni se zakače na nas i hrane se tom energijom. Oni u tim međudimenzionalnim prostorima nemaju fizičku hranu, oni ne jedu kao mi, nego direktno se konektuju na energiju i time se ne jede hrane. I to je zapravo ta niža 4. dimenzija, ili neka vrsta nižeg astrala, kako ga zovu. Oni tu borave, zapravo ti reptili u tom nekom formi. Oni da bi bili u fizičkoj formi, moraju da budu, da uđu u ove porodice, da imaju tu krv, da imaju jednostavno, što se kaže, gde da se rode. Tako da u tom nekom smislu ne su u 4. dimenziji, kao što Zemlja već polako zakoračuje cela u 4. dimenziju,
jednostavno u nekom skorijem vremenu će doći do promjene. Jednostavno i frekvencija zemlje se menja, i svest ljudi se menja, i mnoge se stvari otvaraju. Tako da u tom nekom smislu zemlja polako ide u 4D. Ona je već negde na ulasku u tu četvrtu dimenziju i to će biti jedna druga realnost koja će se živjeti ovdje. Sad, da li su ti reptili zapravo demoni ako tako živi u Italiji? Da, mi ih prepoznamo kao demone i oni zapravo kao hibridi ne mogu da uđu u četvrtu dimenziju. Zato oni žure s ovim planom i programom da zadrže i nas i sve u toj trećoj dimenziji. Oni ne mogu, kao hibridna rasa, takva da prođu u 4D. A cela zemlja i čovečanstvo se polako sprema i ljudska svest se proširuje i tako dalje, sprema se na tu drugu realnost. E oni, pošto znaju da oni ne mogu da uđu, onda oni sve više, ono što se kao da im vreme izmiče. I u suštini, ja mislim da oni neće jednostavno doći do tog ostvarenja koje su... Šta će se desiti sa njima ako ne prođu? Pa mislim da jednostavno taj plan, koliko god je jak i snažan, da neće uspjeti iz prostog razloga što je sve više ljudi koje jednostavno imaju proširenu svest. I recimo ovim informacijama da smo pričali recimo pre jedno 20 godina, vjerojatno bi to bilo nemoguće. Ovakve stvari, ovakve knjige, ovakva literatura i slične neke stvari već danas ljudi slušaju, razumeju, veruju i potpuno su im razumljivi i racionalne. Nekad to nije moglo. Za 10 godina bili bi se spaljeni. Pa, verovatno. David Dye, kad je počeo da priča, njemu su se smejali. Imate snimke koje on pušta, recimo pre nekih 25 godina i tako dalje. Njega su dovodili kao klovna u studio kad on nešto kaže. Oni puste... Oni smeje, onim engleskim se, pa ha, svi se smeju, kao on kaže ovako. Ali su još zapravo to probali da celu stvar izvegnu? Jesu, oni probaju da ih smeju, jer na taj način jednostavno će ljudima da je predstave kao budalaštinu. Ali evo, David Icke je obišao 60 zemalja, držao je na Wembleyu, stadionu je držao predavanje, sve one stvari koje on pričao pre 25 godina se dešavaju već, pa je bio ovde i pre 2 godine, ja sam bio u toj organizaciji za njegov dolazak, tako da, eto, imao sam prilike da ga upoznam i tako dalje. Sljedeći put ugovorite nam intervju. Sljedeći put, ako dolazi, naravno, sigurno bi došao ovde. Tako da, u suštini, to se već ljudi slušaju, razumeju, toliko knjiga o tim svim stvarima ima. Znači, nije ljudska svest, ne ide dole, a eto nadolazi to doba Vodolije. Izlazimo iz te ere riba, mračne i ere te prevare i manipulacije i tih tajnih nekih, da kažem, stvari ulazi su u eru Vodolije koja je već mu na korak, ono će za nekih 100 godina zvanično da bude, ali je ovo već priprema, ali jednostavno popuno je zemlja drugačija u odnosu na pre 100, 200, 300 godina, vi ne možete prepoznati sada da je ovo ista planeta, malte ne. Tako da polako krećemo u to doba Vodolije koja se iščekuje i to jednostavno neka vrsta druge realnosti. Kako će to budućnost biti? Pa bit će budućnost kad se zapravo cela ova priča oko ove manipulacije bude, da kažem, negde kako da kažem, kad bude prošla, kad se bude završila, verovatno će doći do nekih ili polu ili kataklizmičnih nekih događaja. Sigurno će biti nekog pročišćenja da bi se došlo tu 4D, zapravo čovekova svest mora da bude na 4D, da vibrira na njoj. Svi oni koji ne budu mogli da održe tu, da budu u toj frekvenciji, oni se neće više roditi na zemlji, rodit će se u svetovima koji su 3D i dalje, kao i ovi reptili koji obitavaju u tim hibridnim telima, tako da bi onda treba da dođe ta neka nova spiritualna, da kažem, neki period, neka faza koja će biti za to vreme, da kažem, nešto potpuno novo i tako dalje. Tih stvari se dešava i na mnogo većim nivoima. Ovo je jedan mali nivo po tim merama. Mi imamo te juge po vedskom učenju Satija jugu, Treta jugu, Dvapara jugu i Kali jugu koje traju užasno puno, pa se to sve u tim ciklusima menja, a ovo je to na mikroplanu sa manjim periodima. Sad, da li ćemo mi Srbi konačno biti na pravoj pobedničkoj strani, s obzirom da ta federacija, da kažemo ti Plejađani, su naši preci, da ih tako nazovemo, na istočnoj strani. Pa da, evo mi ratujemo ovde za njih. To je naša neka matična, da kažem, matica s koje smo došli. Došli smo ovde, a opet i to, mi se poistovećujemo sa tim nekim, sve u redu, poštovati državu, naciju, sve ono što je naše, živimo tu i tako dalje. Međutim, u jednom drugom obliku mi se ne rađemo uvek u istoj naciji.
Mi sarađujemo i u drugim, da kažem, nacijama. I uglavnom, ono na što je usmerena vaša emocija, tu ćete se roditi, bez obzira da li je pozitivna ili negativna usmerena. I ako vi, recimo, jako mrzite neku naciju... Znači, svi će biti Srbi. Desit će se, recimo, da će ta mržnja, jer to je energija, da vas privuče tamo da im je bio fokus tokom života, pa ćete se roditi. Tako da kad se jednog višeg, znači spiritualnog aspekta posmatramo, ta nacionalni identitet je dobar dok smo u ovoj realnosti, ali je prolazan i za dušu suštinski, on neki značaj nema, možemo da se rodimo, ne znam, oni u Holandiji, i u Južnoj Americi, i u Peru, i u Egiptu, i ovde na Balkanu. Znači ti i ja smo vratno bili neki ustaše, ili tako? Moguće. Evo, sad kad dođe novo doba. Treba da ti radim regresiju, pa da vidim ovo, da si možda... Bolje da ne vidimo tako nešto. U nekom ovom... Da živim u iluziju kao Srbin, da. Ja kažem, to je zaista lepo poštovati tu tradiciju i tu smo, imamo tu konekciju i preko predaka i sve to stoji. I dok smo u ovoj realnosti, to je jako bitno i to je odlično. Ali kad promenimo realnost, u tom smislu to više za nas nema neki značaj. I to je ono jednostavno što osoba može da oseti kad radi regresiju. Kad se nađu u nekim okolnostima drugim, u drugom telu, u drugom polu, u drugim okolnostima, u drugom vremenu. On isto tako doživljava to i svojata tu priču tamo, kao što je sad svojata ovde. I to je zapravo opet na jednom drugom nivou neka iluzija koja opet nas drži u toj materiji. Dobro, ali šta ako govorimo o istini? Recimo, evo, sad sam ja Srben, da. Iako je to istina, zar je to pogrešno? Ne. To nije pogrešno, u ovoj realnosti to jeste tako. I dok ova realnost u tom telu bude trajala, tvoja konekcija će biti vezana za to. Već u jednom trenutku će doći vreme da napustiš telo i da se rodiš u nekoj drugoj, možda čak ne ni na zemlji, a možda i na zemlji u nekoj jednostavno od ovih kontinenta, a možda i na nekom kontinentu iza Antarktika, gde jednostavno ni ne znamo šta se dešava. Tako da kažem, u ovoj realnosti, da, to je sad bitno, to je aktno, to je važno, to poštujemo, to uvažavamo, to cenimo, to volimo. Ali u ovom momentu realnost može da se promeni. I više to nije ono što je naša realnost. Sad moram te pitati, evo kad smo se već dotakli te ravne zemlje. Mi celo večer govorimo o planetama. Znači, okruglim planetama da žive... Taj termin je nekako ljudima razumljiv. Da su okrugle, mi ni ne znamo. Mi ih ne vidimo kao sfere, drugo ne postoji snimak, nikakav... Pa šta hoćemo reći da je ceo svemir zapravo pun ravnih ploča Zemlje? Mi u suštini ne znamo tačno ni da su te planete sfere ili nisu. Mi vidimo samo njih u jednoj... Vidimo ih kao što bi videli narandžu kad bi udaljili, pa vidimo samo jedan deo. Mi ne znamo kakve su te planete. Ne postoji snimak, znaš, ne postoji nijedan snimak Zemlje. Ako postoje toliki sateliti, ako su već snimili Pluton ili ne znam šta, pa dajte sliku Zemlje. Nije problem, verovaćemo mi da je Zemlja sfera. Dajte to, slikajte. Ima toliko jednostavno satelita, ono koji su toliko udaljeni, nijedan nije snimio Zemlju i mi ne znamo kako Zemlja izgleda. Nemamo fotografiju Zemlje i to kaže ovaj Robert Simon, koji je onaj plavi kliker, čuveni Blue Marble koji je napravio, da je to Photoshop i da nemaju slike Zemlje iz kosmosa. Tako da... Dobro, možda imamo neka logična objašnjenja, na primjer, onda bismo videli da su rupe na polovima, da postoji ulaz u unutrašnje Zemlje, ili možda bismo videli svemirske brodove. Svemirske brodove gde bi videli? U orbiti naše, na primjer. Pa svemirske brodove su vidjeli ljudi. Pa recimo, ako bi bio snimak, recimo, sa Apollo stanice, mi bismo videli možda velike svemirske brode u orbiti, ili bismo videli da na Arktiku postoji velika šupljina? Pa, mi jednostavno postavljamo uopšte pitanje satelita, da li one uopšte postoje, pa isto i za to nekih dokaza jakih nema, tako da i ti signali koji idu, recimo, i mobilni telefoni ne kažu da idu preko satelita, ne idu preko satelita, jednostavno, ne bi postojali ti kablovi ispod okeana Atlantskog. I znaš koliko ima kablova, ima snimke, to su ovako kablovi koji idu iz Amerike za Evropu, to je skupo, užasno, svi signali idu tu, ne idu gore. Znači, ne bi oni toliki novac trošili na ono stotine hiljada kilometara tih kablova koji su jezivi, kako to izgleda sve, i da ih povodi po dnu okeana, postavlja i tako dalje, da bi se konekcije
uspostavile. Tako da to pitanje je dobro, to pitanje smo već ovde i pričali o toj temi, ima sad... Dobro, pokušavam malo da udarim nešto, ima neka pitanja koja je bila zanimljiva za gost. Pa ja... I da razjasnimo. Znaš kako, ja gledam ono nekako logično, sve te brojke i slova koje oni računaju, pobješnjavaju, to nama ništa ne znači, mi ne osjećamo da se okrećemo. Vi se bavite astrologijom, da. Sve se oko nas kreće, planete... Sunca, pa i zemlja. Kako to ide? Kreće se i po astrologiji se sunce kreće. Ne stoji, ne kreće se zemlja. Nego mi imamo sunce koje ide iz ovna u bika, iz bika u blizanac, nije bitno. I ono se kreće, a mi ne osjećamo kretanje zemlje. A što ako se, recimo, da rodimo na Marsu? Znači mi sad gledamo astrologski Mars, Mars se kreće. Ali onda šta se rodimo na Marsu? Ja ne znam kakva bi astrologija bila sa Marsa, jer drugačijim svetovima su drugačiji koncepti, drugačiji zakonitosti. Ja govorim da ovde, ja podržavam, znači, geocentrični sistem i do 15. veka on kao takav postao, tek dolaskom Keplera i posle svih ovih preko ovih juzejskih kanala, i svega ostalog je došlo do toga da se zapravo to obožava sunce. To je, zapravo, heliocentrični sistem je jedna ono, nova religija. Verovanje u to sunce koje je u centru svega. Su svi obožavali sunce. I odatle potiče ta cela priča. Za neki naš aspekt tog duhovnog rada, to nama nema ni veze sa. Da li je zemlja ravna ili okrugla, ono što se kaže, svako može da ima svoje mišljenje, neće nas to previše u tom smislu, da kažemo, ako ima neki svoj put, neka ide kako ide, što se kaže. Pronađene su mape davnih vremena da je ravna zemlja na njima. Pronađene su mape u Japanu, ima ono što je 1000 godina stara, da su kontinenti iza Antarktika, mnogo kontinenta više nego što mi znamo ovde. Ima puno sumnjivih stvari, kad oni toliko lažu, mi moramo da postavimo pitanje jednostavno šta se dešava sa time ako mi ne osjećamo da se zemlja kreće. A šta koji to nije njihova laž možda? Rada zemlja. Onda je mnogo dobro urađena. Ali jednostavno, znajući kako su znanja servirali kroz obrazovanja i koliko su na druge strane pogrešne vukli, jednostavno sumnjamo u nešto što dokaza. Da oni imaju dokaz za to, mi bi verovali, ali ne postoji do danas ni izmereno kretanje zemlje, iako su eksperimenti pokušavani da jednostavno nađu to kretanje, razni eksperimenti, nikad nije ono nađeno to kretanje, nema dokaza o rotaciji. Pa čak za gravitaciju nema dokaz naučni, nego je samo jedna opet teorija koja podržava zalepljenu vodu za zemlju. Ali jednostavno sila gravitacije je samo vezana za gustinu, a ne za silu koja privlači. Tako da sad tu ima puno nekih drugih stvari, ali kažem, to nije sad neka suština koja će nas da dovede negde. Neka ljudi misle da je okrugla, da je ravna. Nije važno toliko. Važno je samo da se preko toga prepoznaje ogromna manipulacija, da su svuda globusi, u dnevniku su globusi, u svakom filmu ovako u kadru je globus. Kad se nešto prenaglašava, toliko to sigurno jednostavno ima, kodira se ne u glavi i tako da... Dobro, možda nastavićemo sledeći put. Da, što da ne. Duel, možda napravimo neki duel, ravna zemlja, okrugla zemlja, to bi bilo interesantno. Pa što da ne, ako neko interesantan sagovornik... Što da, nek svako iznese svoja, pa neki ljudi jednostavno vide šta, gde se oni više pronalaze, da li se pronalaze u tome da se sad kreću preko 1000 km na sat, da se rotiraju, da sve bude mirno i da stoji, da li im jednostavno letovi traju kraće ako idu od Moskve do Londona ili od Londona do Moskve, iako se zemlja vrti u suprotnom smeru. Da li bismo ovu istu priču pričali da smo na Plejadama sad, ti i ja? Ja sa Plejada ne znam kakva je slika realnosti. To ne mogu da znam sad. Ako budemo u nekom momentu se projektovali tamo, probat ćemo. Ja iz ovog ugla gledam kako znam. Sad za neku realnost drugu ne znam da li su one hologramska projekcija, a da su iznad kupole, a da je ispod projekcija njihova, ili su zaista tu, ima više sad tih teorija koje ne mogu da kažem da znam. Mogu samo da kažem da mi deluje logično za mene, ali da su stvarno hologram ili to zaista su tu, ne mogu da znam tačno. Promenit ćemo malo temu. Da li postoje ljudi koji nemaju dušu? U ezoteričnoj literaturi to se zovu organski portali. I po nekim procentima njih je čak do 25%. To su ljudi, što se kaže, uzbunjivači,
koji su u našoj okolini i onda čim mi uradimo nešto dobro, oni se aktiviraju, naprave neku dramu, naprave neki haos. U principu, sluge. Isto da ti kažem, ne znam da li postoje baš da nemaju dušu i kakav bih onda program nagonio na te stvari. Mi čak i za zombije, kažemo, oni ipak imaju dušu. Samo što je jednostavno ona do te mere, ta svest te duše je, da kažem, blokirana i do te mere je zombirana, da deluje kao da su ono živi mrtvaci. Da postoji biće koje nemaju dušu, apsolutno, ne znam, nisam baš siguran, nisam se sa tim susreo, da li je to baš tako ili je to neki program te duše koji deluje kao da je nema. Pre mislim da je tako, baš da neko da nešto nema dušu, a da živi, mislim da ta opcija meni nije poznata. E sad tu smo se dotakli programa. Da li vanzemaljci programiraju ljude? Znači, govorimo tu raznim nekim implantima, oni se tamo odu na brod, oni mu sade nešto eterično, nešto fizičko i posle ljudi, ne znam, uđu u ljubav ili urade neki akt, ubiju nekog ili politički program. Da, ja verujem da se to dešava, ti eksperimenti se dešavaju i da to sigurno postoji. I ima neki slučajeve koji zaista gore. Čak kažu da su na Napoleonovoj lobanji našli neka dva čipa koji uopšte ne pripadaju telu. Tako da sigurno, sada su ti ljudi ono se inkarnirali tu i su to jednostavno neki njihovi koji koriste samo to telo, pa ti čipovi su neka konekcija ili neki program, ali definitivno tako stvari postoje. Da frekvencijama raznim mogu jednostavno čak i bez čipova na mozak da utiču, recimo, da neko neke stvari izvrši ili uradi, da je jednostavno podložen takvim uticajima. Da neko uđe tipa u neku školu, pobije 30 ljudi, što je bilo u Norveškoj negde, da se dešavaju takve stvari. I mislim da su to eksperimenti. Verovatno oni biraju za to neke ljude koji su tome podložni iz nekog razloga. Kako oni to procenjuju, ne znam, ali vratno da postoji tako nešto. Šta su simboli? Koja je njihova okultna moć i zašto se toliko skrivaju? Simboli se, u suštini, oni se ne skrivaju, nego se njihova značenja skrivaju. Simboli su zapravo jedna vibrirajuća energetska tela, koja zapravo imaju dve neke simbolike. Jedna je da često budu portali i konekcije sa nekim paralelnim drugim stvarnostima, kao antene neke, a drugo je da vibriraju i odašilju frekvencije koje će imati uticaj ili na njih, ako su im potrebne da održavaju neku njihovu konekciju sa nekim entitetima, ili da na ljude utiču kao što harp utiče na vreme, recimo, i tako dalje. Tako da simbolimo i užasno veliku moć, pa zamislite zašto bi prenosili ovaj obelisk iz Egipta na trg ovog svetog u Vatikanu, svetog Petra, da, mislim, zašto bi prenosili takvu grdosiju jednu? Oni su preneli obelisk iz Egipta, mislim da to bilo 1536. godine, od dana jednoga danas, ja sam video sam ga tamo, bio sam u Vatikanu da vidim to reptilsko gnezdo, ima ga i u Vašingtonu, ne govori baš o ovom, ima i tako dalje. Znači, to su simboli koji su užasno jaki. Sad, recimo, ako jedan obelisk koji je ono zrak sunca sam, ili je ono falusni simbol, ili antena za reptile, ili ima mnogo neka značenja, šta će on, recimo, u sred neke hrišćanske, neke, da kažem, institucije. Kakve veze sad ima to sa obeliskom? Znači, po tome vidimo, ako obelisk stoji tu gde stoji, mi znamo koja konekcija ide preko obeliska. To što su oni gore nakačili krstaču, pa da to deluje kao da ima nekog smisla, sa njima nema, ali znamo da obelisk u suštini ima frekvenciju koja njih povezuje. To je zapravo negativni muški polaritet. Nije problem taj muški polaritet, ali kad on ode u negativ, kad se iskrivi, onda je to despotizam, tiranija, to su sve one najgore despotske stvari koje se rade kad je dominantan muški negativan princip. Kao što je ženski negativan princip, manipulacija, prevara i tako dalje. Pozitivan princip, muški i ženski, to vam je, da kažem, ova Davidova zvezda, kako je zovu, koja spoji onog trougla koji ide na gore, koji predstavlja muški falusni princip, i onog trougla koji ide na dole, koja je ženski zapravo
princip ili princip primanja. I ono predstavlja ideal muško-ženskog sklada, kakav je čitav kosmos napravio. Tako da, u suštini, kad se izdvoji jedan, da kažem, polaritet, ali u negativnom kontekstu, kao što je obelisk, on vibrira jednostavno tu energiju. I zašto je baš u centrima moći obelisk i u Vašingtonu, i u Londonu, i u Parizu, Eiffelova kula, isto obelisk. Samo je ono modifikovano, ali ako pogledamo, to je isto, to je simbol obeliska. Tako da, u suštini, kao što je kip slobode Semiramis, Semiramida, koja zapravo, francuski masoni su to dali na poklon, ali zapravo ona predstavlja, vidite, drži onu baklju, baklje je simbol boga sunca i Nimroda, i to je ta simbol baklje, a ona jednostavno je sama Semiramida, to je ta ista devica Marija, to je ta Izida, to je ista osoba zapravo koja se na različite ono načine manifestuje sa ovom simbolikom, ima neku smisla da tu stoji. Da li možemo to, ti i ja sad, napraviti neki simbol, uložiti neku svoju psihičku energiju njega i onda ga iskoristiti za... Može. Ili se mogu koristiti, ili samo stari simbol? Može, on postaje neka vrsta egregora koji jednostavno prikuplja određenu energiju, koji jednostavno počne da živi kao samostalni entitet. I to pominje u ovom transurfingu Vadim Zelan, koji je napisao fascinantne neke knjige koje su preplavile svet sa tim transurfingom, tom tehnikom, a jedna od stvari koje on opisuje su zapravo ta klatna, a zapravo su klatna kada određena grupa ljudi jako fokusira pažnju na jednu ideju, na jednu ideologiju, na jednu priču, on je napune energijom i ona polako počinje da živi kao samostalni entitet, ta energija, i svoje sledbenike potčinjava sebi i uzima od njih energiju. I ta klatna, možemo da vidimo da su i religije klatna, projekcije, misaone forme, koja zapravo postaje sam jak entitet koji posle opseda i zapravo uzima od svojih, da kažem, od onih koji su ga stvorili, od njih uzima zapravo energiju. I to je jedna specifična, da kažem, priča koja zaista u realnosti se vidi. Sva ta klatna se stvara u tim misaonim energetskim formama. Bilo da je to neki klub, neki sportski događaj, sve su to zapravo energije koje jednostavno iz nas izlače tu neku silu da se ne bi bavili nekim pametnim stvarima. Da li su možda tako stvoreni drevni bogovi, recimo? Sad smo mi zamišljali Peruna i sad svi ga obožavamo i on se stvarno materializuje. I onda kad smo prestali da ga obožavamo, on je nestao. Jednostavno, nikomu nije dao više reći. Moje lično mišljenje je da te božanstva, odnosno ta bića koju smo mi prepoznali kao božanstva, da ona zaista i postoje. Da su to zapravo te bićosti drugih nekih galaksija, planeta itd. Ali verovatno su i ljudi nekim svojim mislenim formama davali oblike i da su ti oblici postali klatna, zapravo ta energetska koja su zapravo njima i počinjavali. Tako da mislim da i jedno i drugo je na neki način istina. I ovo i ono. Pentagram smo preskočili. On je danas široko osuđen simbol, međutim, znam da ga okultiste koriste za zaštitu od negativnih sila. Pentagram je, ili petokraka, kako da kažemo, je simbol koji je u suštini simbol Venere, jer Venere u određenim razmacima pravi zapravo petokraku, tako se kreće da pravi pentagrama svake ne znam koliko beše godina, ima tu vrstu kretanja i sam je simbol Venere. S druge strane, Venera je najveći benefik u astrologiji, predstavlja zadovoljstvo, sklad, ljubav, to je Afrodita, zaštitnica, boginja ljubavi ili Vesna po slovenskoj mitologiji. To je pentagram. Petokraka zapravo predstavlja, kad on je krak, okrenut naviše, ovako, on predstavlja težnju duše ka božanskom i taj krak gore, kad je na gore okrenut, on nosi tu pozitivnu konotaciju, tad je on astralna kapija za druge dimenzije, za razne vantelesne iskustva, za razne konekcije i tako dalje, za neko proširenje svesti, za zaštitu energetsku koja se radi pentagramom. Kad vidimo da je pentagram okrenut nadole, da je taj vrh koji je gore okrenut nadole, on predstavlja negativni simbol gde je zapravo pad duše u materiju i to je zapravo simbol materializma koji su kasnije satanisti uzeli kao svoj simbol, jer princip satanizma je isti kao princip darvinizma. Zapravo satanizam se oslanja na darvinizam
koji kaže da najjača vrsta preživljava. To je zapravo i satanistički motiv i oni koriste zapravo ovaj taj princip da kao najjači preživljavaju. I oni koriste taj obrnuti pentagram kao stimul koji njima daje neku snagu, energiju, prolaz, kontakt sa nekim njihovim entitetima i tako dalje. To je znači negativan simbol, kad je na gore okrenut, onda je on simbol koji nosi dobro i koji je pozitivan. Evo u optužbi prema templarima, papa je govorio da oni obožavaju Bafometa i taj obrnuti pentagram. Šta se desilo sa templarima i da li su oni možda kasnije transformisani u masoneriju? Da, oni su kasnije prešli u tu, da kažem, ono, ovaj, masoneriju, ali nisu oni bili, da kažem, proganjani i zapravo pobijeni posle, zbog toga što su obožavali Bafometa, nego zbog toga što su imali mnogo para, oni su bili začetnici bankarstva, crkva je mnogo dugovala templarima, užasne količine zlata i bogatstva su imali i zapravo cilj da se templari izbrišu zapravo i da nestanu je bio prikupljanje njihovog bogatstva i nevraćanje dugova njima. I to je jednostavno bila politika koja je bila vezana za ubistvo, odnosno proganjanje i kasnije jednostavno ubijanje templara i zatvaranje tog reda. Kasnije koji su ostali i preživjeli su se zapravo transformisali u tu operativnu masoneriju i to je sad jedna druga priča, ali nije to suštinski bio razlog, pa crkva je optuživala mnoge, ono, u inkviziciji imaju 2 miliona ljuda su pobili jer su ih optužili da ako leče travama da ono, šuraju sa đavolom. Ako, pa tako, ako kuvaju čaj od neke biljke, pa to je opet ako ih leče, ako ovo, ono, znači jednostavno najlakše zalepiti etiketu jednostavno nekome da je đavolj sluga kad on ima moć, a onda jednostavno krene istrebljenje svih onih koji su jednostavno drugačije razmišljali. Tako da i po tom pitanju su templari nestali zapravo zbog jednostavno prisvajanja njihovog bogatstva i težnje da se ne vrate ogromni dugovi koje su prema njima bili od strane raznih kraljeva, ono, careva, crkvenih nekih poglavara i tako dalje. Dobro, imamo slučaj kroz istoriju da su masoni i jezuiti, to je katolička crkva, bili u najvećem mogućem sukobu. Međutim, oni na neki način opet dolaze iz istog izvora. Ista priča. Oni deluju na više frontova i deluje kao da nemaju veze jedni sa drugima, a zapravo sve dolazi iz iste kuhinje, što se kaže. Tako da u tom nekom smislu sve je to isto maslo. S tim što kažem, opet ta masonerija, ona ima, ono je, kažem, potekli iz tog velikog belog bratstva sa svim tim pozitivnim elementima, ali su kasnije u nju infiltrirani bili ovi drugi, jednostavno su preuzeli. Kaže se da je u masoneriji sad 80% ono tamnih, a 20% samo, da kažem, one neke energije koja je, da kažem, nama negde bliska kao čista, pozitivna i tako dalje. Iako, recimo, kod nas na ovim prostorima, što se tiče Srbije, svi znameniti ljudi, ono, kraja 18. 19. veka, svi su bili masoni. Znači, nemate, ono, od Dositeja Obradovića, od Njegoša, od Vladike Velimirovića, preko Živojde Mišića, koji je bio, da tako, na, ono... Zašto su oni kao tako intelektualni, duhovno jaki ljudi ulazili u jednu takvu organizaciju? Valjda su trebali da znaju čemu to sve vodi. Pa, u suštini, ja kažem, izborno neko učenje, ono nije negativno. U tom nekom kontekstu su svi oni koji su ušli u tu priču imali i uradili dosta dobrih stvari za nas. Znači, to je, ono, nema tu, Njegoš isto bio mason i mnogi intelektualci, vi ćete tu i naći intelektualci i neku elitu. Jednako, nećete naći, odnosno, danas hoćete svašta da nađete, danas je to malo drugačija priča, ali tada ne. Tako da oni nisu jednostavno imali nikakav negativan uticaj, ali oni nisu ni došli do pozicije da bi odlučivali o takvim stvarima. Oni su zapravo bili u toj plavoj masoneriji do trećeg stepena, koja na neki način tu je, ali nema neki jak uticaj. Ne dolaze oni recimo neke stepene više, ili u škotsku masoneriju, da bi došli na neke vrhunske pozicije, vi morate budete u krvnom srodstvu sa iluminarskim porodicama. Sve ovo okolo, ovako, to je jedna, na kažem, grupa koja neki marketing više nego što je stvarno, ali ja sad kad bih hteo da dođem u taj škotski red, dublje da dođem do nekih iluminarskih nekih pozicija,
to ne bi moglo baš tako lako da ide, a tu je srž svega. Ovo ostalo su operativni pijuni koji su malo u politici, malo su neki ministri, malo su na nekim pozicijama, preko njih mogu neke stvari da se odigraju, ali oni na spoljnim delovima nisu suština. Suština su ovi koji su u vrhu, a do tamo doći već je druga priča. Dobro, imamo i jezuite. Govori sada su i jezuiti crni i beli papa. Možete nešto pričati o toj organizaciji? Da, jezuiti potiču još tamo negde 16. veka od Ignacija Loyole, koji je jednostavno stvorio tu grupu kao najmilitantniji kril Rimokatoličke crkve, koja zapravo nema skrupule da dođe do svog cilja. Jednostavno, čak ja sam u knjizi zakletvu dao, prepisao sam je zapravo od Alberta Riviere, koji je tako jeziva zakletva njihova, šta oni sve mogu i treba da daje, šta im je dopušteno, da vi iz toga vidite da njima sve dopušteno, da jednostavno varaju, pljačkaju, ubijaju, rade što god, da bi cilj jednostavno bio ispunjen. I oni su ta jednostavno, oni stoje zapravo i za svih tih najvećih zverstava, ratova koje su se unazad desile i tih velikih političkih prevrata i oktobarske revolucije i jednostavno stvaranje NDH i Ustaša, oni su opet pod uticajem jezuita stvoreni. Znači imamo tu priču njihovu, svuda su da bi se cilj postigao, jednostavno su spremni na ono gore stvari da rade. Tako da je njihova priča poznata, recimo Marx i Engels, to sam isto u knjize pominjao, su opet njihovi agenti koji su napisali taj manifest komunističke partije, jer u komunizmu i nacizmu je mnogo ljudi stradalo, ta krv je bila potrebna kao žrtva. Napravite dve ideologije u isto vreme, koje zapravo deluju da se jedna protiv druge bore, a i od jedne i od druge vi dobijete krv kao suštinu i esenciju ratova, stradanja i svega ostalog. Tako da u suštini iz iste fabrike zapravo su nacizam i komunizam ćerke Vatikana jedna i druga i jednostavno dovele su do toga da mase i milioni ljudi umru tim simbolima u srpu, u čekiću, u petokraki i nekim drugim stvarima, a da se reptili iz četvrte dimenzije naslađaju tom energijom i da jednostavno što više žrtava, nije bitno koga će da gurnu, jednostavno bitno je da se dešavaju destruktivne stvari, smrti, ratovi, jer oni od toga negdje žive. Da li je zapravo to glavni uzrok svih stradanja na Balkanu, od Jasenovca do ovih zadnjih ratova? 100%. Što se tiče ovog prostora ovde... Ovde je bilo vaš krv. Što se tiče ovog prostora, to je Vatikan, jednostavno preko svoje reptilsko-demonske organizacije, jezuita i svih koji su sa tim stvarima bili povezani, definitivno krvoproliće čitavo je jednostavno bilo vezano za tu priču. Kako su veze korporacije i tih nekih tajnih društva, kao što su Iluminati, Lobanja, Gosti? Lobanje i Kosti. Dobro, Lobanje i Kosti je sa ovog jedna univerziteta, oni imaju tu svoju grupu gde opet što se kaže, naprednije primaju u tu grupu i jednostavno, ali sve te njihove grupe su samo frakcije Iluminata u suštini. Prvi su Iluminati, pa onda ide Komitet 300. Iluminati, tih 12 porodica, Komitet 300 su zapravo 300 njihovih familija. Pa iz njih, iz tih 300 familije ide Bilderberg grupa, pa i do razne frakcije i dolazimo do masona, skalove, lobanja i koste. Svi zapravo potiču od istog reda i svi su zapravo iluminatska tvorevina, ali ne onih iluminata koji je Adam Weishaupt, tamo negde kao začetnik iluminata, on je tu samo da skrene pažnju sa pravih iluminata. On nije jednostavno, ti iluminati o kojima pričamo nemaju veze sa tim Adam Weishauptom, koji je jednostavno stvorio kao iluminatsku lozu. Inače, iluminati znači prosvetljeni. To su zapravo oni koji su prosvetljeni, oni sebe tako negde i doživljavaju. Što u suštini bi trebalo da ta učenja donose prosvetljenje, ali oni svo to znanje koriste da bi na negativan način zarobili čovekovu svest, čovekovu um i sve ostalo. Nisu nešto puno prosvetljeni? Pa, nisu. U vašem radu sa klijentima, da li ste možda imali slučajeve posebnosti i da li imate neka saznanja kako to zapravo izgleda i kako dolazi do toga? Pa postoji delimična zaposednotost i postoji, da kažem, stalna zaposednotost. Stalna zaposednotost se lično vidi se u tim filmovima koji jednostavno, koji smo svi manje više negde gledali. Povremena ili delimična zaposednotost znači da je osoba povremeno pod uticajem nekih sila, duhova, demona nekih, jednog ili više,
I to se primeti u čovekoj svesti, u čovekom izgledu, u karakteru, u ponašanju, u pogledu. Vidi se da nije sam, što se kaže ono. I zaista takve osobe nisu sami, iako smo svi mi, pa čak recimo i ono, uobični ljudi koji nisu zaposednuti, su često pod uticajem njihovim u određenim fazama. Recimo, ako kod vas krene neki bes, ako krene neki konflikt, oni će odmah pomoći da to se rasplamsa. Znači, odmah se kao pijavice konektuju na naše energetsko polje i znate, kad se na neko ljuti, pa neku silu osjećate u sebi, neki, tačno da nešto se u vama dešava. A zapravo to dolazi od strane tih nekih entiteta koji jednostavno zaposedaju osobu i ulaze u tu neku varijantu. I šta bih htio samo da kažem još, često kad pričamo o tim vanzemaljskim rasama, možda pod uticajem reptila, grejsa i tih negativnih, stiče se utisak kao da su oni zapravo loši. Odnosno, kao da je većina tih vanzemaljskih rasa loše, što je potpuno jednostavno bez veze. Smatra se da je 20% tih nekih negativnih civilizacija, reptinskih, Rigela, Drako, Orion, tako da su oni manje više nose taj negativni polaritet, iako Orionaca ima i prosvetljenih. Ali ogroman deo populacije svih drugih tih vanzemaljskih rasa uopšte nisu takve. I često viđam ljude koji dolaze, pa kad god priču o vanzemaljcima, priču kao o demonima. I jedino je to ono što forsiraju. Zapravo ima tih demonskih sila vanzemaljskih, ali ima mnogo više ovih drugih koji uopšte nemaju tu negativnu konotaciju. Tako da ne bih voleo da ljudi jednostavno... Pa mi smo vanzemaljci na zemlji, mi smo isto došli genetski od tih rasa. Nama zemlja kao matična neko, ajde da kažem planeta, tako je zovemo, nije za nas prirodna toliko. Je li naše telo tu stari i popo neprirodnosti stvari dešavaju, znači to nije nešto što je nama blisko previše. Tako te vanzemaljske rase zaista ima tih ono fascinantnih konekcija sa tim različitim civilizacijama, a jednostavno vidim da ljudi konstantno pričaju da su vanzemaljci demoni. Što uopšte nije tačno. Da se vratimo u posednutost. Vi ste takođe izjavili da je homoseksualnost zapravo rezultat posednutosti ženskog ili muškog entiteta u suprotno telo. Pa da, vrlo se često to dešava. Može da se desi, recimo, da ako je duša dosta živela u nekom telu, recimo muškom, pa se, odnosno, naprimer, svejedno kao žensko, pa se rodi u muškom telu, a ti fragmenti duše su ostali vezani za sve te neke stvari u drugi pol, kad je osoba bila, ona u sebi jako ima tu konfuziju, zapravo se polno opredeli. To je jedna stvar, a mogu da budu i ta zaposedanja, jednostavno koja mogu da utiču na taj seksualni aspekt ličnosti, da osoba potpuno promeni, iako ima jedno telo, da je potpuno drugog pola može da bude. Ono što bude privučena drugim polom. A da li je moguće da nam ti entiteti ubacuju misli i emocije, da potom utiču na nas da u određenom momentu delujemo kako oni žele? Oni u misli mogu, često naše misli uopšte nisu naše, ali su naše emocije. Pod uticajem tih misli mogu da se deluje i na emocije, koje emocije jesu naše, mi njih doživljavamo. Ali program koji nam se ubacuje i misli, često recimo nisu naše. Neke misli... To možete da uhvatite sebe, da mislite i da ne znate uopšte odakle bi pomislili takve stvari. Znači, misli nisu uvek naše. Tako da kad neke stvari mislimo, ne smemo da budemo sigurni da su sve misli uvek produkt nas samih, nego da su na neki način ubačene u naš um. A porodično prokletstvo, to je baš aktualno oko Srba, to je sve od 13. kolena i tako dalje. Nema, 37 kolena se zvanično smatra da postoji. Ja kad radim te energetska čišćenja, kad ljudi zaista poseduju te porodične neke dugove, i to se vidi u astrologiji, najčešće preko četvrte kuće, četvrta kuća u astrologiji predstavlja porodicu i pretke. I recimo, koliko se u četvrtoj kući nađu destruktivne planete, kao što su Pluton, Saturn, Mars i tako dalje, mi vidimo da je u toj porodici generacijski nekad davno bilo nekih ubistava, nekih stradanja, da neki predak napravio neko jako loše delo. I ta osoba po konekciji, taj softver, tako do nekog dugo i prokletstva nosi na sebi, dokle god se to ne prekine, osoba može da ima potpuno razoran i neuspešan život. I onda postoje ceremonije za obožavanje predaka, za čišćenje dugova predaka, da se osoba tog tereta oslobodi,
a kažem, do sedmog kolena to može da se ide, da se ide osmo koleno, zapravo to već nema, ali sedam kolena može da bude 300 godina, da kažem, generacijskog raznačenja, i to se naročito vidi po tome da su generacije unazad imali jako problematične živote. Znači, ne može samo jedan čovek, a svi su oko njega dobri ili generacijski, sve bilo dobro, on ne može da ima prokletstvo porodično. Porodično prokletstvo znači lanac događaja generacijskih unazad koji je sličan ili problematičan. Tada to sumnjamo. Ako je samo jedan čovek ima neke malere, pehove, probleme, to mogu da budu neki drugi oblici energetskog udara na njega, ali nije porodično prokletstvo. Za to mora da bude ipak lanac generacija koja je povezan lošim događajima. Sad, kako objasniti, recimo, ja ili bilo ko koje čista, dobra osoba, i nije bitno, dobije neko teško porodično prokletstvo koje ničim nije on zaslužio. Ne može. Zato što njegova duša je iz prethodnih života napravila takve događaje u tom prethodnom životu i takvu frekvenciju je zapravo emitovala da je ona morala da bude privučena da se rodi tačno tamo na šta njena duša, odnosno na šta ona vibrira. Znači, samo spolje može da se desi da se tu rodio neko ko nema nikakve, da kažem, utjece, koji je dobar, plemenita, sve mu ide loše. To znači da je on u nekim od ranih života, karmički već, toliko loših stvari negde uradio ili u sebi živeo, da je morao da bude rođen tamo da mu se isporuči preko te forme, da kažem, genetske gotovo, takva vibracija koju će on morati da živi. Tako da samo spolja gledano to tako, pitamo se zašto je baš taj čovek koji je dobar, ali zapravo on je u nekim životima, ko zna, i ja kad sam radio regresije, zaista se to dešavalo. Da su ljudi ti različite stvari jednostavno dramatično radili. I ima recimo često tih aspekata kad neko ispada žrtvu u ovom životu. Ima, ne znam, ženu, devojku koju stalno neko napušta, stalno neko ostavlja, stalno je u strahu da će ostati sama i tako dalje. I ja kad pogledam i horoskop, ali kad uđem u regresiju, ja recimo vidim da je 2-3 života unazad ona bila odbačena, ostavljena, izmanipulisana. I ona se toliko vezala za taj koncept žrtve, da ne može da ga se oslobodi. I pošto ga nosi u sebi stalno kao program, ona privlači da uvek to živi. Ono nije ni kriva, ni dužna, samo ništa nije rošlo radila. Ne, nije dužna, ali je zapravo kosmos funkcioniše na bazi privlačenja energije. Kakvu energiju osoba nosi u sebi, kakvu emociju emituje, ona će takve okolnosti da kreira. Nije ona kriva, ona mora se osloboditi tog aspekta žrtve, straha od napuštanja, odbacivanja, jer je već to izživela, proživljavala. Tek kad se oslobodi tog koncepta, ona neće privlačiti takve događaje. A dokle god u sebi imate vibracije, kosmos to prepoznaje i to isporučuje. I tako karma funkcioniše. Ne da neko kažnjava bukvalno po nekoj kazni, nego ono što u nama nosimo, zapravo ono što nas okružuje, to je manifestacija našeg unutrašnjeg stanja, duševnog, energetskog, emocionalnog, sve ono što od nas okružuje oko nas. Pa ako hoćete da vidite kakvi ste iznutra, zapravo, gledajte sve ono što vam se dešava i šta se dešava oko vas i kakav život živite, to je manifestacija duše koja nas... Ali jedno, oslobodi se straha, suoči se sa njime. Pa, trebalo bi se straha osloboditi. Dokle god strah postoji, on je koncentrisan u prvoj čakri, povezano je sa planetom Saturn i Mars. Ako su one u horoskopu loše postavljene, znači da je strah dominantna vibracija, onda će osoba strahom da je privuče upravo ono čega se plaši, jer je to njen fokus. Da li postoji karma nacije? Da li mi Srbi odplaćamo nešto, na primjer? Postoji kolektivna karma i to je nešto što definitivno ima uticaj. Čak određeni regioni imaju samo kolektivnu karmu. Recimo, smatra se da je loša kolektivna karma ubijanje kralja. Toga smo mi imali. Mi smo tu se zaglibili. Tako da takve stvari kad se ubije kralj, recimo, jedne države... Šta je to pogrešno ako ubijemo tiranina? Šta ako? Tiranina, ako ubijemo. Kako je to... Šta je tu loše? Znaš kako, ja sad ne znam u kom smislu bi se to kao loše posmatralo, ali definitivno kad se ubije neko, jer on je uvek, pitan sad iz kojih uglova ga mi posmatramo i tu njegovu poziciju i kako je on loš i za koga je loš, za koga nije i tako dalje.
Verovatno da to nema taj uticaj ako baš osoba svrgne nekog zaista tiranina. Ali mi ne znamo koje frakcije nekad koga svrgavaju i da li je taj baš negativni, da su ga oni tako procenili. Ako je zaista on u tom smislu neki reptilski, što se kaže, vladar, definitivno da ta kolektivna karma neće da bude takva. Ali ako je neko koga je određena grupa pikirala zbog pozicije, pa ga ubila zbog, ono, nekog nasledstva, zbog nekih stvari, da dovede neku drugu dinastiju za koju procenjuje da će možda biti bolja, to je druga stvar. Uvek je poenta šta je u srcu zapravo i koja je primarna emocija sa tim što osoba to uradi. Da li je zaista neko oslobođenje ili je potreba za nekom novom, nekom moći da sebe stavi na tu poziciju. Znači, to se na neki način može po tome da se vidi. Tako da ja lično mislim da na takav način to i funkcioniše. Ako je nešto što je nije tako, a uradi se tako, na sigurno kolektivna karma jedna mora da ima utjecaj na ceo populaciju, na tu kolektivnu svest. I kakva je karma nas, Srba, pa i ostali Balkanaca, i šta nas čeka? Pa to se otprilike vidi po onome što se dešava, što se događa. Znači, čim je jednostavno prostor na kome se stanu neka previranja, ratovi, stradanja i ko zna šta sve, sigurno da postoje neka karma koja se ipak dosta negde odrađuje i vjerojatno istorijski bilo neki trenutak koji su doveli do nekog čišćenja jednostavno kolektivno nacije ili nekih jednostavno nekih segmenta svega toga. Tako da, nisam duboko ulazio sad u kolektivnu svest čitave ove populacije, ali nije jedina. Mnogih je tako nacijima koje prolaze ovako ili onako i u određenim vremenskim periodima. Tako da, kolektivna karma kao kolektivna svest postoji i onakav, znači naš neki u ideji predsednik ili neko ko će da zastupa neku državu će biti upravo onakav kakav je kolektivna svest naroda. Kad narod bude promenio kolektivnu svest, što znači kolektivno? Da dominantna vibracija grupe ili nacije bude drugačija, tada će jednostavno da dođe na poziciju onaj ko je... Kako to razima kad non stop imamo reptile? Mislim, kakav god narod bio, imaćeš reptila, pa imati reptila. Pa dobro, mi nema svako reptile na toj vodećoj poziciji, ali oni svoju ispostavu imaju, oni svoje ljude nameštaju, oni svoje ljude postavljaju. Kako onda možemo dobiti drugu? Pa, ako mi mislimo da ne možemo, mi ćemo tu realnost da stvorimo. Ako mislimo da možemo, stvorit ćemo tu realnost. Tako da jednostavno ne treba se u tom nekom smislu obeshrabrivati, jer kreiranje realnosti zavisi isključivo od našeg stanja svesti, od naše želje, volje, usmerenosti. Poenta jeste da se u nama ubija volja, da kažemo nemoguće je i da imamo taj negativni aspekt razmišljanja i na taj način njihova priča prolazi. Ali ukoliko mi kreiramo drugačiju svest i drugačiju ideju, naša realnost će biti drugačija. Kad kolektivno budemo promenili jednostavno vibraciju, mi ćemo imati osobu koja će biti adekvatna slika kompletnog jednostavno naroda. Da li imamo možda neke pokazatelje za budućnost ovog prostora? Da li imamo pokazatelje? Da. Pa recimo, evo sad, ja čekam, recimo, pošto smo mi pod uticajem znaka Jarca ovde, ako gledamo baš Srbiju, generalno uopšte Balkan su zemljani znaci, počeo skoro od Hrvatske koja je devica, zemlja, pa imamo Bosnu koja je bik, koja je opet zemlja, pa imamo Srbiju koja je jarac, koja je opet zemlja, Grčka devica, zemlja, Turska bik, Bugarska bik, Albanija jarac, znači ceo pojas zemljanih znakova ovde, kao što je Zapadna Evropa pojas ovih vatrnih znakova, mi imamo trenutno poziciju da se u znaku jarca na nebu prolaze tri vrlo destruktivne i teške planete. Prva je Pluton. Pluton je jednostavno jedna vrlo destruktivna planeta. Pluton je inače bog smrti ili had po grčkoj mitologiji, po rimskoj je to Pluton. Jedna vrlo destruktivna sila, sila velike promene. Pluton je bog smrti, a smrt je promena, je li tako? Tako da dok Pluton tranzitira kroz Jarca, to će biti još možda 2-3 godine, ne znam tačno, 3, ja mislim, tu jednostavno ne može da dođe do neke situacije, neke stabilnosti, nego su jednostavno transformacije. Paralelno sa Plutonom u Jarcu je i Saturn. Saturn će tu biti još nekih, ajde da kažem nešto malo manje od godinu dana. I južni karmički čvor se takođe nalazi u znaku Jarca. Objasnite nam Saturna i južni karmički čvor, stoji samo. Pa, recimo, Saturn i južni čvor predstavljaju jake karmičke uticaje.
I kad Saturn tranzitira, recimo, kroz Jarca, svi oni regioni koji su pod uticajem Jarca će trpeti određenu vrstu karmičkog čišćenja, ali u isto vreme i oslobađanja od te karme tokom tog čišćenja. Što se Srbije tiče, mora da izađe Pluton iz Jarca, da izađe Saturn iz Jarca, da se pomeri južni karmički čvor iz Jarca i to su, da kažem, aspekti koji će u narednih par godina da se oslobode. Znači da taj region pod uticajem Jarca više neće imati taj pritisak zato što se te planete polako izlaze. I jednostavno oslobađaju tu energiju, onda je sad naša volja, svest, kako ćemo sad da iskoristimo to što se dole dešava. S druge strane, recimo, Kosovo je škorpija. Šiptari su generalno škorpioni, kao populacija, i sam region boj na Kosovu, boj, krvi, tako da je uvek je povezan sa škorpionom. Tako da, gledajući kako se utiče na znak škorpiona, definitivno, ne mislim da će proći mnogo vremena kad će Kosovo, ne da se vrati, ja i smatram da je to teritorija Srbije, ali kada će zvanično ponovo da bude priznata kao teritorija Srbije, tako da je malo vremena i ostalo. Čim jednostavno neki budu izgubili interes za to tamo, to će u vrlo kratkom roku da se vrati, tako da i očekujem i to da se desi. Ne baš za par godina, ali u neko dogodno vreme sigurno hoće, to se astrološki vidi iz horoskopa prve srpske države i tako dalje. Ko to prati, ja ne pratim previše tu mundanu astrologiju koja utiče na nacije, narode, države, više se bavim lično s ljudima i s njihovim životima, pa je to nešto bliskije, ali bacim ponekad pogled, pogotovo kad pišem te godišnje prognoze oko nove godine, kad svi zovu i tako dalje, onda bacim malo pogled pa vidim šta se tu dešava. Da li možemo računati rat i možda neku promenu ovog destruktivnog sistema na kraju tog ciklusa? Ne mislim da će u ovom procesu koji sad ide neko skorije vreme, ne vidimo su što i na ovim prostorima nikakav rat, u smislu nekog globalnog rata na prostoru, ali vidim sitnih tih povremenih nekih uticaja, svađa, nekih manjih lokalnih tih obračuna i tako dalje. Ali u nekom smislu, baš da će nešto biti kao što je bilo 90-ih ili u tom nešto smislu, u tom nekom smislu, ne. Čak gotovo i svi ti ljudi koji su negde, kako da kažem, tada možda nisu videli takve stvari, posle 20 godina mnogi vide čitavu tu priču, scenarija koji je bio vezan za potpuno drugačiju priču od one koja je tada bila pričana, tako da sam malo bi ljudi se uključilo u sve to, sam mnogo manje nego što bi to bilo kad su bile 90. Više to nije to ta energija više. Evo, možemo polako da privodimo kraju, pa nam recite nešto samo još o New Age pokretu. To je danas, da kažemo, neka zvanična duhovnost zapada od onih koji imaju malo duhovnosti. Da li je to isto jedna malverzacija ili, da kažemo, satanizovanje tog pokreta, te religije u medijima i ove za time što donosi ipak neku vrstu istine? Da, ja sam onaj posljednji par meseci su se te neke emisije pojavljivale dosta koje su vezane za tu neku anti-age propagandu i tako dalje. Međutim, taj New Age koji oni zovu kao New Age su zapravo skupljene različite stare tradicije, starih učenja u jednom modernizovanom, da kažem, aspektu i čak nekim modernizovanim terminima. Tako da tu nema ništa što je tako new previše, što je previše novo. Sve su to stvari koje su odavno već hiljadama godina postojale, ali su ih nekako, kako da kažem, sve pokušali da ih na jedno mesto postave. I sad New Age ljudima i yoga, New Age im je i Tai Chi Chuan, i New Age su je i aromatična ulja, New Age se i radni life coacher, i meditacija koja je stara, mislim, Buda je meditirao i bavio se meditacijom, i sad ako je jedan Buda doživao prosvetljenje kroz meditaciju, sad će neko da se pojavi i da po tome pljuje. Mislim da su to i da kaže to New Age, da je to ono. Ne, to nema veze sa New Age-om. New Age je jedan termin koji definiše različite te spiritualne puteve, uz čak još neku modernu, neku psihološko-naučnu objašnjenje i tako dalje. I kada je to sve spakovano, ali to je samo propaganda zapravo, da se ljudi time ne bi bavili. Opet propaganda ovih što ne žele da mi kroz te stvari dođemo do tih nekih znanja. Njima su čakre New Age. Iako su čakre tradicionalno i u Kini, i u Indiji, gde god od tih spiritualnih puteva, svi opisuju
u čakre. Čak i slovenske vede. Čak i slovenske vede. Tako da u suštini sad neko ko se pomenu čakre, pa ono buđenje čakri, pa čišćenje čakri, to je New Age. Znači New Age je sve ono što jednostavno oni ne mogu da razumeju na pravi način, ili su lično imali neka negativna iskustva kroz neki rad sa tim stvarima, ali nekad rad sa tim stvarima i zahteva i neku žrtvu i neke stvari. Ali evo ja sam recimo, time se bavim od 18. godine, sad mi je 49. Znači, ako meni za 13 godina, ja sam počeo sa 17 godina, sam ono bio u Hare Krishna hramu, živio sam tamo, bio sam u Indiji, po raznim hramovima, po ašramima, bavio se jogom, meditacijom, muzikom, svim tim stvarima. I šta, nije mi nikakav demon zaposeo, niti ne, sam... Ne, niti sigurno što u komentarima da imate ovo, kidaju demoni. Biće, da, biće, 5-5-5-3-3-3, tako dalje. Tako da biće to sigurno zabavno, ali eto, ja posle toliko godina, 30 godina bavljena i astrologijom, i regresijom, i putovanja, i o raznim, pod raznim duhovnim centrima, od Egipta, Jerusalima, Indije, podnožnih Himalaja, Vrindavana, raznih nekih mesta... Puno sam toga video, puno sam toga čuo, puno sam ljudi upoznao. Nisam jednostavno uopšte shvatio da su ti ljudi koji oni smatrali da su New Age-a, to su tradicije koje su stare hiljadama godina, jednostavno na bilo koji način nešto loše. Ko hoće da vidi loše, vidjet će u svemu. Ko traži loše iskustvo, koje unutar sebe na neki način nema čistu emociju, na njega će se zakače entiteti koji su ovakvi i onakvi. Ali promovisanje takve stvari kao nešto loše, a to su tradicije koje su spojene u modernom vremenu u nešto s novim, da kažem, ono, nekim omotom, ali su ista učenja, jednostavno. I Silva metod je u staro učenje, a iako se pojavilo kao neko novo. I... Tako da su sve te stvari koje oni stavljaju u koš sa New Age-om zapravo jednostavno stare tradicije koje su možda jednostavno malo modifikovane i ubrzane da se u ovom vremenu brzo na više načina dođe do nečega, ali daleko od toga da su to neke stvari koje jednostavno imaju negativnu konotaciju. Pa i sami reptili, pa i Gracie su opisivani u gnostičkim spisima koji su 2000 godina stari. Zapravo, čak i nazivi su odatle, zapravo sve, taj David Icke ništa nije izmislio. Ništa nije izmislio, on je primetio više od nas, pa je to predstavio. Tako da, mnogo će ljudi mnoge stvari primećivati sve više, samo kad se oslobode okova uverenja, okova religije, okova, jednostavno, svih nekih dogmi i stvari i programa koje smo svi negde naučili, jednostavno, kroz život. Kad se oslobodimo svih tih stvari i kad počnemo drugačijim očima da gledamo na stvarnost, onda će se otvoriti neki svetovi koji se do sad nisu otvarali. A vezano za tu nereligiozno duhovnost, vi smatrate da je to budućnost duhovnosti? Ja smatram, da. Ja, kad kažem nereligiozno duhovnost, mislim na tu religiozno institucionalizovanu duhovnost koja zapravo postoji, koja je ono jednostavno veći teror donela i ratove i stradanje u svetu nego što je bilo šta drugo. Tako da u suštini treba se osloboditi tih dogmi, tih jeftinih prevara, tih jednostavno manipulacije, strahom svega onoga što određene religije izazivaju, da se oni ili pročiste na neki način, da se toga oslobode, priznaju i odreknu se tih negativnih koncepata, ili da se čovek povezuje sa višim stanjem svesti, sa višim spiritualnim nekim uticajem, kroz ličan rad na sebi, ličan razvoj, lično bavljanje sobom. Nisu potrebne čoveku institucije nikakve, crkva kao da ima monopol nad Bogom. Tako se predstavlja. Kao da oni imaju monopol nad Bogom, pa su sad oni jedini, oni su ono firma, institucija koja u suštini jednostavno postoji kao bilo koje drugo deo preduzeće. Nažalost, tako, ja bih volao da nije i da je to jedna stvar koja nosi mnogo čistiju energiju, ali po onome što vidimo i po učenju i po simbolici koja se nosi, ona suštinski je vrlo onako duboko reptilska. Evo, pitanje za kraj, vi se takođe bavite duhovnim savjetovanjem, to je nešto skroz neprirodno nama, da. Srbima, da li je narod uopšte potreba nekog ko će nam leči dušu? Pa evo, ovakve stvari, ovakve teme koje smo ovde pričali, samo da ih spustimo na individualni plan, ljudi koji imaju uverenja, koji su kodirani porodično nekim lošim stvarima, koji su kodirani nekim religioznim uverenjima i dogmama, koji su jednostavno, i te stvari su ih sputavale,
da sebe kao ličnost ostvare ne samo u spiritualnom nekom životu, nego i u materijalnom, običnom životu. Nisu se oslobodili koncepata, uverenja koji su u njihovoj podsvesti napravili potpuni haos i sad oni da bi promenili realnost u kojoj žive, mogu da je promene u emotivnom smislu, u finansijskom, u poslovnom, u ljubavnom, u spiritualnom, moraju da se odreknu tih niskofrekventivnih uticaja koje su zapravo dobili od predaka, roditelja, škole, institucije, religije ili ljudi oko sebe, i ako su jak imali upliv na njih, oni ne mogu da se oslobode tih energije i mogu da budu neuspešni, nezadovoljni, žene mogu da ne ostaju u drugom stanju. Razumete, razne devijacije energetske se dešavaju i da bi osoba iz tih situacija negde izašla, da bi jednostavno se očistila od tih kontaminiranih uticaja, ona jednostavno kroz neki spiritualni coaching ili spiritualnu neku obuku, rad sa osobom, može da promeni uverenja i da kreira realnost onako kako ona želi. Predraže, hvala ti puno što si nam puno toga večeras rekao. Nastavit ćemo i sledeći put možda sa malo sa masonerijom, više sa strogom, ravnom zemljom i tako dalje. Hvala i tebi na poziv. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju produkcije Balkanivo. Hvala vam na pažnji. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.